gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Naše emisije su Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj je Jajik banka koja poručuje, neke veze su ipak jače. Koreni, tradicija, zavičaj. Gde god da ste u svetu, sve vaše vredno nalazi se uvek na jednom mestu. Neka i vaša štednja bude na sigurnom. Za sve vas koji živite i radite u inostranstvu, AIK banka nudi odlične uslove štednje, kao i brze i povoljne finansijske usluge. Štedite u Srbiji, štedite u AIK banci. Tu su i Bioklinika Kurkuma Forte. Kapsule, obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom, pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. Net TV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala, 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. Net TV Plus, samo original. Prijatelji Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. Kompanija Moravka sa svojim proizvodima i večera sa nama. Bilo da vam na druženje dolazi kumakum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica. Za one koji žele dodatno da se zaslade, dok prate večerašnje takmičenje, tu su Wafer Napolitanki. Dobro veče, dobrodošli. Mi zaista uživamo dok koračamo ovim putem, ali znamo ko ne uživa i kome je najteže. Ali do tog trenutka vreme je da odmah na početku predstavimo naš žiri za ovu subotu Zvezde Grande. Velika podrška, sjajna šestorka, Jelena Karleuša! Dobro večer svim. Marija Šerifović! Dobro večer. Đorđe David! Dragan Stojković Bosanac. Dobro večer. Viki Minković. Dobro večer. Ana Bekuta. Dobro. I pripremite dlanove za našeg gostujućeg mentora. Čujemo neke primetbe. Pa ne može tako, najboljeg zadnji, uvijek najbolje on, Ana Bekuta, idemo dalje. Ništa se nije dogodilo, idemo, An. Pa ponovi volj. Da, da. Ana Bekuta, tako je! Normalno. Slabo je to. Šta ti je danas, Bosan? E, da vidimo koga imamo ovde sada, takođe kao našeg specijalnog gosta. Da, kao što sam rekla, pripremite dlanove. Saša Matić u Zvezdama Granda. Dobro večer, sa moje strane. I normalno naš dvojac iz Grand produkcije, Snežana Đurišić i Saša Popović. Dobro večer. Gostovanje. Čekaj, nisam čuo. Jeste vi najavili Jelenu Telefonirović? Telefoniru. Ili niste, ja nisam ti čuo. Sve smo ih rekli. A sve ste rekli, dobro, izvinjam se. Dobro, onda možemo da idemo dalje. Ajmo. Da, Voja do rodbine, a ja ću ih prozivati redom. Za sada oni su svima nama anonimni. Za koji trenutak počet će i muzika, to je definitivno pečat ovog muzičkog show programa. Dobrodošli u Zvezde Granda i uživajte. Aleksandar Ljubičić iz Brčkog, Ti si mi u krvi, prva pesma, Zdravko Čolić, pored mene se nalaze Aleksandrova devojka i drugar, je li tako? Da. Pogledom me miluješ, ko da me dodiruješ, i svaki put kao da je prvi. Ja stalno mislim prestaće, iz čista mira nestaće,
al požuda ne prestaje. Ti si mi u krvi. Toliko dugih godina uzimanja, davanja, ostajem posljednji i prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje. Ti si mi u krvi. Ako te podvedu cigani čerka, se sruši, pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda kad misliš da je prekasno za snove, za sve. Zdravko Čolić je donio Aleksandru tri moguća da. Prvi je bio Đorđe David, pa onda Saša Matić, pa Ana Bekuta. To su za sada tri potencijalno da. Aleksandar već ima iskustvo, bio je ranijih godina u emisiji Zvezde Granda. Sad odlazimo malo do Niša, grupa Kerber, Bolje da sam druge ljubio. Druga pesma. U tvojoj kosi sam sakrio zvezde, mesec u kući od lanova. Ispod kaputa sve ranjene ptice i dugu iz moga jastuka. Na tvome vratu mi ostale pusne, u džepu plan. Poslednja tramvajska stanica, jeftina noć za sve, nevere drugove. I ceo svet nek zagori samo da tebe prebolim. Bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Gube sam vas, lajem noć ima na tvoje prozore. Bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Ko besom vas, lajem noć ima na tvoje prozore. Evo, šest da mogućih. Ćemo i tekako imati šta da prebrojimo. I da, dakle, samo jedan glas do maksimalnih sedam, tako da možemo slobodno ti kažemo svaka čast. Aleksandra Ljubičić iz Brčkog, Bosna i Hercegovina, je li 24 godine? Tako je. Dobro veče i bravo. Svaka čast. Hvala. Evo, čuli smo već i prvi komentar od Saleta, ali naravno da će Saša da se... Pa čim je počeo da peva, Sale mi je rekao, ovaj dobro peva. Ko je ovaj rekao, to je taj. Da. Samo imam jednu zamjerku. Kaži. A to sam ja pričao i ranije kandidatima. Samo bez, jer ako te odvedu i ako te odvedu. Nema tih poštapalica, jer i. Znači, pevajte onako kako tekst je napisan i onda je to sve vredno. Hvala. Bravo! Ljubičiću, ti si prošlu sezonu propustio, je li tako? Tako je. E, evo te sada u punom sjaju, ono što bi rekli, imaš šest da. Sad ćemo pitamo, Viki, da ili ne? Da, naravno, odlično. Dobro, George, da ili ne? Da. Jelena? Pa mene je bilo pristojno, okej. Okay. Dobro, može. Može, dobro. Marija?
Može i kod Marije. Dobro, Ana. Bilo je lepo. Da, dobro. Odlično. Sale. Da. Dakle, 6 od 6, svi su potvrdili svoje mišljenje i kada su te ugledali. Da. Kakav početak večeri. Ali u poslednjoj sezoni kad si bio, Marija nešto vikala na tebe, sećam se. Marija. Pa ja sam ga prepoznala, znam o kome se radi, znam i šta je pevao i zašto je ispao i zašto sam vikala. Jako dobar kandidat, ima puno toga da se ispravi kod njega, ali se meni, da, ali se meni dopada i kako on peva i kako se ponaša i kako izgleda, sve to može da bude daleko, daleko bolje uz adekvatnog mentora. Mislim da je ovo jedan jako zanimljiv kandidat kada je ova vrsta da. Muzike u pitanju. George, bio je tu i Kerber, ili tako? Dopalo. Jeste, s tim što si svestan da u Kerberu, pošto si se mnogo dao na baladi, malo su ti te visine bile s vremena na vreme klimave. Malo pao. To otvoreno E koje postoji, koje može da bude smetnja, ali u nekim numerama i ne. Ako slušaš tu vrstu muzike, otprilike znaš o čemu pričam, ali da, izgled i ton apsolutno mi se poklapaju. Dobro. Hvala. Bosanac, pa gde si ti, Bosanac? Evo, pije kaf. Čovek pije kaf. Evo, što? Pa čisto onako, ajde da te čujemo malo, mislim. Da, da me čuješ. Ušta. Pa čujem, pa mislim, evo, on jedini... Evo, ja ću reći, ti stvarno super. Ali ima prva pjesma, nije CR čulo tamo, ono, krvi prvi. Aj, sad, aj. Mislim, ajde. Ne, ja sam to jednom rekao, to je jedina pjesma gdje se pjeva na samoglasnik. Da, da. Sto narodnjaci radili, bili bi obješeni na terazijama da. I visili. Da. Prema tome, ali je čola veliki i kovač, tako, ja mislim da je kovač vrata. I prema tome to može. Ali druga pjesma, stvarno, cijela strofa do refrena je bila niska. Nije yes. bilo s vremena na vrijeme, nego je bilo s vremena na vrijeme da nije bila niska. Eto. I zato nisi stiskao. E, zato. I znaš kako operske pevačice pevaju Ti si mi u krvi? Imam ja bolji kandidata koji će doći. Od njega? Pa normalno. Imaš bolji kandidata? Pa normalno. Vidjet ćemo. E, baš me interesuju u drugom krugu da im. Znaš šta ti to imaš? Dobro, u svakom slučaju, Ljubičiću, hvala. Dobio si 1, 2, 3, 4, 5, 6, da. Možda biraš, brate, koliko hoćeš. Ajde. Da. Koga ćeš? Do preko sutra. Pošto preprošle sezone, kao što ste rekli, sam imao galamu od strane Marije, želim da ispravim to, tako da biram Mariju Šerifu. Ok. Neću ti da se... Evo, Marija piše, beleži. Već znamo da se tu oko brojka 30 predvedeni kandidati. 31. Da, da. U svakom slučaju izborit ćeš se ti za svoje mesto, ne sumnjamo i drago nam je da ostaješ u takmičenju. To je ono što je najvažnije. Ajde. Neke sa srećom. Uživaj. Pozdravi se u backstage-u, srećan put. Dolazit ćeš za Beograd, morat ćeš da vežbaš. Tako su pravila, jer zaista je velika stvar dobiti mentora. To je ono što ovo takmičenje čini i tekako posebnim. Jelena, kaže mi mama da se preziva Radovanović, a ona je uzela Ćaldić. Zašto? Pa tata ima taj nadimak Ćalda, dugogodišnji muzičar i pevač i... A ona uzela pa tatinu nadimku kao umetničko ime. Vi ste dve sestre, jel? Da. Rođene? Rođene. Lelo, lele, prva pesma Snežana Đurišić. Ona je student, mislim, ne Snežana, nego Jelena. Ljubav sa tobom od mene
Ajde. Jel ono tu ima tremo neko? Vrlo. Mislim, ja bar ovako mi se meni čini da, da ne, bar ne peva ovako. Ne bi prošla audiciju da inače ako peva. Le, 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 šta činiš od mene? Nek se raspjeva! Srce mi kod šašu zlomiš, pa mi kažeš. Što slomiš, pa mi kažeš da me voliš. Da, konstatovali smo, bio je panik u prvoj pesmi, pa antipanik. Sada crno na belo. To je pesma naše članice žirije, Viki Miniković, da. Ona nije bila kod nas. Prvi put je sad u Zvezdama Granda. E, ste se vi uplašili nešto isto? Ne, ne isto vremena. Frka, jel? Dobro. Jedino moje, kad se čaša prelije, sećanja vole, kao suze dečije. A prijestala ne bi, to ni samo i sebi, da mislim o tebi i da ne. Se bavi ovim. Peva, mislim, peva. I to. A sad je pojela kamera, vjerojatno scena. I vas isto ovde. Kad mogu jednu ljutu da mrdamo, da nam bude lakše. I dve. Evo duša, evo telo, evo sve srno na belo. Borba. Znamo šta se dogodilo, dakle, žiri je jednoglasno rekao da je to za panik, tako su istakli ove svoje čašice, a onda je produkcija ili već sale poželili da čuju i drugu pesmu do kraja. Jelena Čaldić, Užička Požega, jel? Sašice. 24 godine. Ja sam fascinirana, ja sam fascinirana, Jelena. Ti si neverovatan spoj nespojivog. Da. Dok te gledam, predivna si, prelepa, negovana, plavuša, u prelepoj haljini, prelepim cipelama, divna ti je kosa, šminka, kulturno ponašanje, jedan prosto divan aristokratski, aristokratska pojava, stvarno prava dama. Hvala. A iz tvojih usta izlazi zvuk krezave pevaljke sa, sa neke magistralne destinacije. Destinacije iz Čađave mehane za kamionđije, ali sa akcentom na krezava. Nije tačno. Samo debele prepala. Krezave pevaljke kojoj je dosta života i dosta svega. Jer kamionđije su naporne, pogotovo oko 3-4 ujutru. To je tako zvučalo, a ti izgledaš prelepo. Da li je moguće da imamo ovakav nesklad? Ovo je fascinantno. Evo ovako, samo da vam kažem jednu stvar. Kad ste dali panik taster, ja sam video
da ona drugu pesmu je crno na belo odabrala od Viki Miljković. Pa ja ne bi prekinuo kad je Vikicina pesma u pitanju. Ja to ne bi prekinuo da mi neko da sada ne znam kakve pare. Znaš šta moram da kažem? Ja mislim da bi i Viki prekinula na pola kad je čula. Od kako sedim ovde prvi put da neko peva crno na belo. To je najpevanija pesma bila 2004. i 2006. Ali devojka toliko lepo izgleda i toliko je dostojanstvena i sve ono što je rekla Jelena, da smo joj dali šansu da opeva ovu drugu pesmu, koja je bila bolja. Prva pesma... Ona je bila malo bolja od one prve, zaista. Ne, ali prvu pesmu je narodnjake klasične, to stvarno ne znam. Jel se baviš ovim poslom, Jelena? Pa da, ali ne tako dugo. Ne tako dugo. Relativno kratko. A šta te natrlo baš Of Lele Lele da odabereš? To je pesma koja je namenska i zna se gde se peva i... Otkud baš to? I kako se peva? Htela je da nervira žiri, pa onda mi zabrala pesma. Otkud baš to, molim te kaži. Pa eto, ta mi je pesma onako... Draga, voliš je. Emotivno sam vezana za tu pesmu prilično. Emotivno. Onda nećemo da diramo to. Moram ja nešto da pitam, pošto ovo ipak nije takmičenje za mis. Ja te molim da opravdaš svoje pevanje, da kažeš nešto na tu temu, da nas ubediš da je to neki tvoj loš moment ili daj mi neku priču u vezi tog tvog pevanja, šta se desilo. Ma šta će ti kažeš? Jer to ide bolje? Šta da kažeš? Jer to ide opuštenije? Ona generalno ne može čovjek da peva narodnu muziku, pogotovo dvojke. Prepala. Pa treba joj neki mentor koji će usmeriti i koji će od ove... Ali to neće biti Saša Matić, ako pokušavaš da ga ubediš svojim umilim glasom. Ne, Sale uopšte nije u tom fazonu da ga neko ubeđuje, da se razumemo. Sale, nemoj da padaš na njegov bliki šarm potencijalnog LGBT pripadnika. Ja ću ti nešto, Jelena, reći. Ja sam manje više, za razliku od vašeg mišljenja, o meni odgovarao gostujuće mentore zbog toga što toliko puno imamo kandidata u drugom krugu da sam ih odgovarao da uzimaju, ali ako neko želi da uzme, to je to. Evo, Saleta, pitam. Da ili ne? Ti imaš poslednju šansu, pa sad. Mislim, šansu. Ne. Ne, ništa, bravo. Hvala lepo. Ćao. Hvala tebi. Evo, neka bude ovo prvi put da smo se upoznali, a možda ćemo neke sledeće sezone ponovo da te i čujemo i vidimo. Može? Hvala lepo. Hvala. Eto, nije to to, nije to što treba ovom takmičenju. Treba nešto drugo, a to drugo će se svakako prepoznati i oni će to nagraditi sa 7, da. Jedno dobro poznato lice iz Zvezda Granda, Almir Delić, ima 32 godine, dolazi nam iz Maglaja u Bosni i Hercegovini i prva pesma je Ne plači dušo, Žabon Žaulić. Pored mene se nalazi Almiru, bratu tetki. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama. Suzama moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama u suzama. Lepo. Po noći ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Bravo! U Švedskoj se gleda Zvezda Granda, ja imam njihov kanal. Aha. I šta, navijaju ljudi? Navijaju ljudi, ljudi voli. Ne plaći dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Ne plaći dušo, ja ću ti doći.
sada potencijalna tri da, brat se ovde raduje. Jelena Karleuša, Ana Bekuta i Saša Matić. Prošle godine mu je Bosanac. Bosanac je bio. Mentor, je li tako? I šteta razbolio se. Da, imao je neku intervenciju, gospodin Bosanac, pa nije mogao da postaje, bude sve vreme sa ekipom. Živim život koji moram, Džere Madonovski. Kako mi je, molim te ne pitaj, šta god kaže možda ću slagati. Lepo, Vlada, lepo. Reći da odeš, idi, sreća nek te prati. Najbolje je bez reći da odeš, idi, sreća nek te prati. Ja saživim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Ja saživim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Ajmo, čisto. Šta kažete, vi bi samo na... Na koljena. Zalmira sve, ja bako? Sve. Ja saživim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Ja saživim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša koja samo tugu sluša. Dobar, bravo. Opa, jedna, tri, četiri, pet. Saši se dopalo. Bravo, maestro. Sad imamo dvojicu Saša, pa sad. Bilo. Znamo ko ocenje večeras. Bilo. Četiri, slobodno se ti pripremi. I četiri potencijalna da od ostalih članova žirija, ukupno pet. I kažemo dobrodošlicu. Almiru Deliću iz Maglaja. Koliko godina? Hvala, 32. Nek si živi. Da, da, znamo se, dobrodošao ovdje kod nas, pa da vidimo šta oni kažu za sliku i ton, da li im je ovako logično. Ajde, prvo ću da krenemo od Saleta. Sale, da ili ne? Da. Tu. Daj. Super. Ana, da ili ne? Da, da. Marija, da ili ne? Ne. Dobro. Vaj. Oh, wow. Pokvario se. Nije tačno. Telefončiću, da, da ili ne? Šta, ludiraš na mene? Imao si ti lepše neke nadimke. Da. A, lepotice, da ili ne? Mili moj, pa tako, tako. Da, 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 da. Boginjo, kako ovi tvoji satrapi, ovi tvoji koje tereš, boginjo? Aha, ne, ne, ne. Lepojka, da ili ne? Da. Meni je bilo jako lepo. I smatram da ne mora da uvek da postoji taj neki orijentalni thriller i orijentalni način izvođenja da bi bilo lepo za slušanje, čak i ova druga pesma koja treba da ima malo to. Meni je bilo to, pogotovo tvoji vokali, na primer A, kao bel canto, jako mi se to dopalo. Kulturno, lepo za slušanje, čisto, tačno, da. Vidi se da je Bosanac radio s njim, nema to. Lepe reči od Jelene. Šta Viki kaže? Previše fino, meko i mnogo umiveno. Ne. Ja više volim one koji su malo veći fajteri. Viki voli džukce. Čekaj, samo da čujem Saleta. Sale, što si dao, da? Šta ti se tu dopalo? Vrlo lepo. Samo bi te molio da obratiš na pažnju na te neke krajeve. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći. Hoćeš na tim samoglasnicima malo da uštineš, ali sve u svemu, dobro. Da. Hvala puno, dobro. E sad, Đorđe, ajde. Dakle, tri pozitivna glasa, evo Đorđe će reći. Ja nisam hteo da glasam jer si ti neko koje osveženje sa svojim glasom i fazonom pevanja i nisam želeo da trošim struju ovde jer je mnogo skupa.
siguran sam da će ovi vukovi koji se razumeju u taj fazon muzike sa tobom da odrade posao kako treba. Dobro. Deliću, si dobar? Jako dobar. I u dilemi. Već u trilemi. Dobro, super. Da. Evo, biraj, ajde. Ti mene, ako pitaš, ja da sam na tvojom mestu bez razmišljanja. Izabrao bi vas, ja. Ne, izabrala bih Sašu, jer bi do detalja, do tih filigrana, on tebi otpevao kako to treba da se radi. A dodao bi i jednu emociju i malo energije koja tebi do duše pali. On bi bio najidealniji. Vas dvojice biste kliknuli kao dupe i noša. Znači, savršeno. Išao bi do finala sigurno sa Sašom. Savršeno. Ako izabereš Jelenu, onda je to kao guza na guzu. Znaš, to je tomu tako dobro. Ne bi mi bili guza na guzu, ja bi se naravno sa tobom trudila da stvarno dođemo do finala, jer predivno pevaš, ali za tvoje dobro, a ja sam tu i svi smo tu za vaše dobro, za tebe nema šta da razmišljaš, dečko. Da. Dobro, dobro. Dobro, kad sam prošle godine u četvrtom ili petom krugu ispao, onda mi je Jelena rekla jednu zanimljivu stvar. Da? Šapnula bi ti jednu stvar na uho i ti bi došao do finala. I sad mi to klikči u glavi. Eto, to je ta stvar. To je ta stvar. To nisam zaboravio. To ti je bio samo mamac, druže. To je nema ništa. Šta priča? Ne veruju te šuplje priče. Ajde, možda je sad upravo. Ali nisi otključao taj level još uvek. Šapnuću ti kada otvoriš taj nivo igrice. Molim te. Nemoj da nasedaš sa Jelenine fazone. Nisu to fazone. Jesi izabrao Sašu, je li tako? Izabraću Sašu. Naravno. Pomogli su ti da ne budeš u trenutku. Ja mislim da više nagimam. Idealno, naravno. Znaš šta, Deliću, Jelena ima 37 kandidata. Ti bi u ovom trenutku bio 38. druže moj. Kad bi ti stigo na red? Potrudio bi se ja, znam se. A Sale tu si prvi. Mogao bi da je vidiš na Instagramu i to je to i na televiziji ponekada u Zvezdama Granda, znaš, to je to. Ajde, zdravo i doneo si pravu odluku. Ćao. Hvala. Hvala ti, ogromna podrška za tebe i samo budi spreman da učiš i radiš. Hvala ti. Lepo, zadovoljni kandidati i volimo kad je tako, kad ih tako ispratimo, kad znamo da ćemo se ponovo ugledati na ovoj sceni, a onda će oni biti još bolji jer sada imaju mentore. Evo nama Darka Vlajića iz Lazarevca. 32 godine ima kad se emisija snima, a 33 će imati kad se emituje. Ana je ovde pored mene. Znate Anu? Evo i mene s druge strane. Evo Ane, supruge. Njih dvoje imaju troje dece. Tako je. Ana je prošla, a sad tražimo šansu za Darka. Crni oblak, Luis. Crni oblak, sunce zaklonilo oči moje od sebe sakrio da ne vidiš kako kiša pada. Maro, ko je ovo? Skamenilo se srce od jada. Prolaze godine, ostarit ću ja, tvoja slika u oku kao ikona. Nema tebe na ustama, ne prestaju kiše li u noćima. Prolaze godine, ostarit ću ja, tvoja slika u oku kao ikona. Nema tebe na ustama, ne prestaju kiše li u noćima. Lepo ide ovo, a? Đorđe David je rekao da. Đorđe David je reagovao na Luisa, Admiral David. Prolaze godine, ostarit ću ja, tvoja slika u oku kao ikona. Nema tebe na ustama, ne prestaju kiše li u noćima. Prolaze godine, ostarit ću ja, tvoja slika u oku kao ikona. Nema tebe
počeli u noćima. Bravo! Lepo. E, evo ga, Saša Matić dao da. Đorđe David dao da. Čekaj, ovo je Željko, jel? Jeste. Šašić, jel? Ti je lutko moja druga pesma. Koliko se godina vam se prijavlja? Ovo je moj drugi put. Nije više. Nije. A tebi koliko je puta se... Meni je treći. Treći. Debel dan posle tebe, crno mi se piše. Ja kad patim, onda patim, od svih sto put više. Ostavit ću svoje kosti među četiri zira. Razumi me i oprosti, srce mi se kira. Ti, lutko moja, sa vodice bilo. Živi dalje ko na slama, ništa nije bilo. Rodit će se mnoge na ovoj planeti. Ali jedna neće biti tebi ni prineti. Evo, Viki Miljković je dalo sada da, Đorđe Davi, Saša Matić. Interesanta postavka. Šta je on? Rocker? Narodnjak? Sve? Narodnjak. Baš narodnjak? Verovali ili ne. Kako to ide? A ti si? Pa ja sam narodnjak. Ali ovde predstavljamo što najviše, što najbolje znam. Umrlo je pleme oni koji koja vole, što se samo jednoj ženi kao Bogu mole. Ostala je samo stvarnost, legende se ruše. Gotovo. Zakopane duše. Ti, lutko moja, sa vodnice bilo. Živi dalje kod nas nama, ništa nije bilo. Rodit će se mnoge na ovoj planeti. Ali jedna neće biti tebi ni prineti. Vlajić, koga vrlo dobro znamo iz ovog takmičenja, iz Lazarevca. Sad godine, kaži nam ti, ili nije ni toliko važno. Još uvek 32. Dobro. I evo vidiš sam četiri potencijalna da, a Saletovo da si možda mogao da vidiš i ranije, ako si obratio pažnju na to. Dobro, pitam Salet odmah, da ili ne? Da. Da. Dobro. Super. Pitam Manu, da ili ne? Dopalo mi se ovo večera, zaista napredak, ali ne. Ne. Dobro, Đorđ, da ili ne? Da. Bekerski. Da. Viki, da ili ne? Ne. Ne. E, ali da. Mi idemo malo do backstage-a. Idemo malo do backstage-a da vidimo moju i ne. Ko je tu. Evo je Ana. Dobro večer svima. A, žena. Su... Dobro večer. Jeste, dobro večer. Bravo. Jeste, dobro večer. Ana, ti si već bila, jel tako? Ovaj, čekaj. Da, tako je. Ana je moja, održala mi je predavanje i jedan aplauz za Anu. A, tako je bila, jeste. Ali muž promenio repertoar. I bolje, na bolje. U takmičenju? Bolje. Da, da. Da, jeste. Mislim, svesno je promenio. Bolje, sa svesno, je da. Bolje se snalazi u ovom. Dobro, znači otiže malo više na folk. Pa šta ćete sad dobe, možda potencijalno budete kod Đorđa, kao bračni par? Pa, to bi bilo super. A, to bi bilo super. Pa nismo Đorđa pitali da li bi to bilo super. Pa. Uglavnom se pokazuje ono, muž i žena, ja bi tu bio kvočka pečena, ali mislim... E, ali znate šta? Što da ne? Nekad muž i žena ne mogu da se dogovore, je li tako, Sale? Pa da, ovaj... ono na letovo nikad... Nikad kaže, ovaj, zove prijatelj prijatelja, kaže, šta radiš? Pa kaže, svađam se sa ženom oko letovanja. Pa što, kaže? Pa kaže, ja hoću da idem u Budvu, ona hoće da ide sa mnom i onda probam. Jao, Sale. Darko, biraš. Evo da bi olakšao Đorđu Davidu, neka ostane žena kod tebe i ja ću kod Saleta. Bravo, dobro, pošteno. Kako bi voleo taj duel. Da. A može da se desi da u nekom šmekerski krugu, potez, ako prođu oboje drugi krug, da Sale bude, da budeš protiv supruge i onda Đorđ protiv Davida. Ja ću samo da kažem ovako, evo, bit ću iskren, da sam znao da si ti, ja ne bih glasao zato što, evo, iskreno ti pričam, bojim se tog momenta da imam suprugu i supružnika u istom klanu. Mislim da bi ovaj neko tu se osjećao zakinut. Međutim, moram da kažem, ja nemam nikakav predujam kad si ti u pitanju.
šmekerski glas. Predujam. Šmekersko pevanje. Meni se dopada to šta sam čuo. Dobra boja glasa. Kad se zid otvorio, ceo fazon oblačenja mi je super. I mislim da ćeš ti ove godine, ako budeš bio pametan, ostaviti onako kao trag lep. Hvala lepo. Imaš dobrog mentora i vidit ćemo ove godine. Mentora, super. Tako je. Dobro. Hvala da sad ne pričamo o predujmu. Zdravo, doviđenja. Hvala. Pozdrav i za tebe i za ženu. Jednu godinu ima Marina Radosavljević, ali ne odustaje, želi da prođe dalje. Bila je i ranije. Dolazi nam iz Vrnjačke Banje. Prva pesma je Ana Bekuta, Opet imam razloga da živim. Ovde je Marinina rođena sestra i ovo je tvoja drugarica. Znači vi Marini držite strah. Da li je nešto promenilo u nastupu, sad ćemo čujemo, a? Ej, kada si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce, kotala sa stene. E, kada si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce, kotala sa stene. Opet imam razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i da. Opet imam kome da se divim, neko ona voli Senu, a i sviđa se Saši Matiću. Zašto je dao da, potencijalno. Ovaj, dok je ne dalje dogurala, ako se sećaš? Do kog kruga? Ne. Kako nam se sinoć, he pogledi seli, ne čeka smo časa da zora zaveli. Gledaj, kafana, kafana. Kako nam se sinoć, he pogledi seli, čeka smo časa da zora zabeli. Opet imam razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Opet imam kome da se divim, nekom da mi zreje hladan dlan. Opet imam razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Opet imam kome da se divim, nekog da mi zgreje hladan dlan. E, dobro, Marina se raduje, Saša Matić aplaudira. Ah, tugo, tugo. Elma, druga pesma. Ide ritam. Viki tapše. Ali niko još ne sluša žiri da daje glasove. Čekamo da će se neko pokrenuti. Do sada samo kod Matića jedan glas. A, Hadina je problem možda bude. Kad krene, gore-dole. Hey, hey, hey. Sva su biće slaba, nemoći lekari, svaki dan nam gori. Na kom jeziku peva? A vidi koliko žuri. Nestaću polako, tugo, tugo. Koliko žuri, tajming, katastrofa. Ah, tugo, tugo, dela te voda, pored mene žive, šta će njemu ona, jedva dišem, ma pusti me više, tugo, tugo. A što vas dve ne igrate malo? Bez veze vam, jel? Mislim, ja sam stariji čovjek, pa sedim. Rekao, vi bar možete malo da ispratite igrom. Desila se greška, naši su se skupa, pacijent u krizi i druga krvna grupa. Sve se znalo, al mi teško palo, tugo, tugo. Ah, tugo, tugo, dala te voda, pored mene žive, šta će njemu ona, jedva diše, ma pusti me više, tugo, tugo. Ovo je bilo za panik. Jedan glas sam. Da, da, već čujemo i neke prve komentare, bravo i slično, da vidimo koliko bravo, toliko da, za sada samo Saša Matić
ima, odnosno je dao da. E, nju dobro poznajemo. Da, sad ste nas zbunili, ali dobro, jednu Marina. Da. Nju Marina. Dobro poznajemo, Marina Radosavljević iz Marina. Banje. Dobro večer. Maki, da. Je li to sad novi nadimak? Nadimak je od uvek. Ali od uvek, ali ga nisi da. Dala, da. Dobro. Marina Radosavljević. Nije bila dugo, nisi bila Maki. Dugo. Maki, Maki sa Y. Maki sa Y, kako je inventivno, kako se vidi, kako se prepoznaje neko ko ima osjećaj za show biznis, neko ko razmišlja svetski. Bila je već i Marina Radosavljević. Do petog kruga si došla, ja? Dobro, evo da kažemo za Marinu. Marina je trebala 2013-14. Završi svoje takmičenje u Zvezdama Granda, ispala si tačno jedno kolo pred finale i tad si pevala, tada si pevala stvarno najbolje, tada si ubijala, ali žiri te nije video, ovo tvoje ponašanje, kako si sad, ovo je odlično iznenađenje za mene i za sve, mislim, ponašaš se kao jedna prava zvezda, veruj mi, evo, to je videla i publika i svi, i stvarno si bila po tom pitanju veličanstvena. Što se tiče pevanja, evo, pevala si pesmu Ane Bekute, neka ti Ana kaže sad šta Marina, ima da kaže. Marina, mnogo nastupa, mnogo kafane, diskoteka u tvom pevanju. Sve pevaš unazad, na auf takt, upropastila si pevanje. Stvarno si upropastila. Mislim, bilo ti pravo ili ne bilo, ali ja moram da ti kažem. Dobro, hvala. Opet imam, ne, to nije ni melodija. Opet imam, to je razlika. Mislim. Onda, onda, ej, kada si sinoć prošao kraj mene, da, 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 da. Pa, sve si pravila neke pauze između koje ne postoje u pesmi. Brčkala sve. Tipično posao, tezge. Ana, je ona zna da pila ili ne zna da pila? Ali ja, ti si za mene izazov. Ja bih, ja sam bila na ivici da ti dam glas, jer čujem, čujem nekog dobrog, pozitivnog, kome, sa, kome samo, samo ako uspe. Fani mentor. Pa fali, fali dobar mentor. Mentor koji će da kaže tako, tako. Ona zna da peva. Ja sam to je zvao. Ona zna da peva, ali se pokvarila. Ali si pokvarila, neke, Marina. Možda tezge ili ne. Dobro, da u drugoj pesmi kod Elme je bila ni ritma, ni ničega. Brža od matrice, žuriš. Ne znam. Pa zato što je verovatno pažnje oduzela igra. Nije bilo brža. Nije bila brža od matrice. Je li Marina? Nije bila brža od matrice, evo i sale ja se slažem. Ma kako nije bila brža od matrice? Ma nije tačno. Kako kad se ništa nije razumel? Hoćeš da ti izimitiram kako je pevala? Nemoj s***avati. Bila je brža od matrice. Si sinoć prošao kraj mene, razbi mi se srce, kotala sa stene. Tako si pevala. Nije tako pevala. Jeste, tako je pevala. Baš tako nije pevala. Tako je pevala. Umesto da povežeš, malo umesto da povežeš, molim te. A zna pjeva, cura, ja. Zna da peva, ali... Kod mene u emisiju na RTS zna da pjeva izvornu muziku i sve. Mislim, sad se loše predstavila, ali znaš da pjeva... Sali, daj li ne? Ma, čisto. Hvala, najljepše nam se desilo sa mnom. Sale, srce moje, nemoj više da pritiskaš to da, jer ćeš iz ove misije izaći jedno 20 kandidata i nećeš ti moći sad da im se ne posvetiš na tezge, nastupi, putovanja. Šta ćeš da radiš sad? Ne, pa šta ćeš ti da radiš sa 37 do sada kandidata? Mislim, Marina, što se tiče ovog stola ovde, ti si bila odlična. Hvala vam najlepše, ja hvala vam na ponovnom povratku. A u drugom krugu ćeš biti još bolje. Mi smo imali puno vremena da se spremamo, to je bilo, nećemo reći, od juče do danas. Ali evo, potrudit ću se da neki naredni bude da bolji. Hvala vam najlepše. Da li ja mogu, da li ja mogu, Marini? Može, ovo ne može da prođe. Nešto da kažem. Ne, ne znam šta si ti htela da kažem. Šta ne može da Marini, jedan prijateljski savjet. Marina, koliko imaš godina? 31. Vidi. Ti ćeš zaovek ostati tu gde jesi. Ako nešto radikalno ne promeniš. Lepa, lepo pevaš, imaš stila, jako se lepo oblačiš. Znači, ti si divan paket i divan potencijal. Šta fali? Razmišljanje, razmišljanje. Ti o ovom poslu apsolutno ne razmišljaš. To se vidi po odabiru, pogotovo druge pesme, koja je, po mom mišljenju, ne da nije takmičarska, nego je jedna brzalica, puno nekog teksta, budalaština jedna. Tvoj nadimak, tvoja energija, sve ukazuje na to da ti nemaš X faktor. To mora da ti nacrta neko ko je ozbiljna baba roga u ovom poslu.
Znaš, ili ćeš zaovek sa 31 godinom biti tu gde jesi, u jednoj srednjoj Bosni i Hercegovini. Srednjoj Bosni i Hercegovini. Samo da kažemo da u jednoj srednjoj svadbi i jednoj srednjoj privatnoj proslavi rođendan i to je to. Ja smatram da za žene kao što si ti, da li imale 20, 30 ili 130 godina, da godine nisu odrednica, da je pravo vreme sada da totalno energetski promeniš sve iz korena i kreneš da grizeš. Kreni na sve ili ništa, ili ćemo te viđati ovde i sledeće i one tamo godine i ništa od tebe neće biti. Sada moraš da ideš na veliki rizik i da napraviš sebi showbiz boom. Ne znam ja šta mislim da je Marina dobre pesme odabrala, Jelena, veruj mi. Možda ova druga nije toliko takmičarska, koliko je druga pesma ekstra popularna. Ne. To ti sad jedan od najvećih hitova. 2020. je, Saša, pravila igre su se promenila, energija, konkurencija je stravična, pa? Više, vidi, moraš mnogo da grizeš. Osrednja si, a to može, se, to se, može, to se kažnjavo. Ne, ona može i šta ćemo sad? Pa tu je Sale, pa će Sale odrediti. Koji je sledeći korak tvoj? Koji ambicija. Šta si ti u horoskopu? Škorpija, strelac. Pa čudi me, škorpije su ambiciozne. Prvo, Jelena, ti nju nisi videla na sceni kako je ona izgledala. Ne moram, ja vidim ona da ona sve to... Nisi videla, ona je stvarno promenila način svog izvođenja nastupa. Ali ona je morala o tome da brine. Marina, Marina, 31 godina, sad ili nikad? Morala je da peva bolje. Marina, top si, dobila si pravog mentora i bit ćeš super. Ali razmisli ono što sam ti rekla. Ličiš... Učini nešto, učini nešto, promeni predivnu kosu. Učini nešto da svi, pa makar i negativno. Pa promenila sam boju kosu. Ne, ne, htjela sam nešto drugo kažem. Učini nešto da se o tebi priča. Ne da se ošišaš do glave ili da skočiš salto mortale. Ne, ali daj nešto da se skrene pažnje na tebe. Dala je to nešto i skrenula je pažnju i to ćeš vidjeti na televiziji. Zdravo, Marina. Ajde. Hvala lepo, prijatno. Pozdrav. Hvala, čestitam. Da si je gledala, ne bi tako pričala. Da, osvojila si mentor, ali dobila si jako korisne savete i deluje nam da si itekako odlučna u ovom trenutku i da je sada vreme, sad ili nikad. U svakom slučaju da vidimo da li će za još nekog od kandidata večeras možda biti poslednji voz za šansu. Milenković iz Aleksinca ima 29 godina. Da. Ti si od Ugarica. Da. Lepo. Ova pesma je Nine Badrić, Dodirio stakla. Hajde vidimo za ovu godinu šta je pripremila. Ti još uvek znaš branit me ko lud kad o meni svašta govore. Za svaku tešku riječ ti bićeš prijeki sud. Da meni nikad loše ne bude. Tu jednu mušku suzu ponijeću na duši. Ko kamen bit ću ja, a znam što noćima me guši. Samo kreni se i idi, nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tvog srca nisam makla i još branim te. Znam da istina je tanka, ja nisam živa otkad tvoja me je ruka dotakla. Jovana je bila na muzičkoj akademiji, jel? Tako. A prošle godine je bila kod koga? Od Jelena Kogleva. Tu jednu mušku suzu ponijeću na duši. Ko kamen bit ću ja, a znam što noćima me guši. Samo kreni se i idi, nek niko ne vidi koliko značiš mi.
još se porežem na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tvog srca nisam makla i još branim te. Znam da istina je tanka, ja nisam živa otkad tvoja me je ruka dotakla. Misliš da Jelena nju nije provalila, jel? Pa očigledno. Da, i dala je da. Ali je bitno što je Saša Matić dao da. Tako da imamo dva da posle prve pesme. Ovo je sad Goca Držan, jel? Strašilo. Druga pesma. Jovane Milenković. Malo da džuskamo. Jesi ti pomogla nešto kroz styling ili sama birala haljine i to? Jesi, pomogla. Jesi, bravo. Novo jutro, novi stan, istu sliku svaki dan, gledam u ogledalu. Ista greška ponovo, u čaju dane sipam so, možda je i namerno. Jer to što me sladilo, odavno me ohladilo. Nositi i opsovati i oprostiti sve što tebe je na smrt plašilo, samoj sebi sam strašilo. Dok je došla ona sa Jelenom, do kog kruga? Do drugog. A to onda već Jelena nije bila u drugom krugu prošle godine. Najponosnije tugu nositi i opsovati i oprostiti sve što tebe je na smrt plašilo, samoj sebi sam strašilo. Da vidimo, opa! Tri, da vidimo koliko glasova za ovu damu. Četiri potencijalna, da, lepo. Jovana Milenković iz Aleksinca. Piše da imaš 28 godina. 29. 29, dobro. Dobroveče svima. Dobroveče, dobro nam došlo. Jovana, jesi ti učestvovala o, ili ti o... Bila sam prošle godine. A prošle godine, da? Tako je. I? Da. I bila sam kod Jelene Krleuše. I dok si došla? Mislim da ne. Do kog kruga si stigla? Kad si ispala? Ispala sam u drugom krugu, ali na moju nesreću Jelena nije bila u toj emisiji, tako da mi praktično nismo ni stigle da se upoznamo. Pa ajde, idi upoznaj se sa devojkom. Da li ovaj put... Idi upoznaj se sa devojkom. Čekaj, da li ovaj put mogu ja da uzmem zato što nismo imale priliku prošle sezone da radim? Nema teorije, ti si uzela prošle godine. Pa da, ali znaš šta, nije fair, zato što ja nisam radila sa njom, imala sam šta sam imala... pakao u životu i ja mislim da sam bila tu da bih ja sa njom jako dobro radila. Možda može neki presedan da se napravi kao i za mnoge stvari. Ali čim sam ja opet glasala za njom, nisam je prepoznala, nisam znala. A neće moći. Pa ne, zato što ste vi smradovi. Ne, life is a bitch. Life is a bitch, ali vi ste smradovi. Neće moći. Nisam je videla, nisam imala kontakt sa devojkom. Propozicije. Da, ako želi toliko, dajte. Može, naravno da može. Ma može, ako želi. Vidi, opravdan izostanak iz škole. Znači, upala pluća, donela je od lekara opravdanje. Jeste, ali onda je ona mogla svih 37 kandidata i ove godine. Propozicije. Ne može. Ne može. Evo, isključeno. Pa činio se. Ja samo želim da kažem da se meni ovo jako dopalo. Uključi se, ajde. Da se meni ovo jako dopalo. Mislim da si jako lepa i da mislim da imaš potencijala za mnogo, mnogo više nego... Uključit ćeš se samo u slučaju ako ona kaže da, Jelena Krleuša. Pa kažite to, završimo to odmah. Recite da jedna drugoj i kažite da je to do kraja života. Čekaj, da se prvo mi potvrdimo. Tako je. Da, Jelena, dozvoljamo. Možda hoće sa nekim drugim pobogom. Ajde, da, Jelena, rekla si da, Ana. Super. Pritisni, jeco. Pritisni, da. Da, Ana, da. Pritisni, da. Imam jedno pitanje, čekaj, Jovana. Ajde bre, pa da ili ne, šta sad? Poznaješ li ti Nešića iz Aleksinca?
Jesi li ti baš Aleksinčan? Je li to mesna industrija nešće? Nije. Poznajem. To su mi rođaci, evo, ja zbog njih glasam. I meni su rođaci. I tebi su rođaci. Pa vi ste rođaci, onda. Evo, u popine linije. Same kaže... Četiri da. Bravo. Dakle, imaš četiri mogućnosti. Jovana, izvoli. Samo da ti kažem jednu stvar. Znajući mene i moju životnu karmu, meni se samo neka sranja u životu dešava i prema tome razmisli dobro koga ćeš... Završila je sa tom karmom. Razmisli. To je doviđenje. Dobro razmisli. To je gotova stvar. To je gotova priča, ona da, više ja nema bi to. Volela, ja bih volela tako, ali nešto... Dok vas smrt ne rastavi. Pucaj! Pazi, pazi sa šta ćeš da uradiš, vidi. Ajde, pazi, jelada, tamo i rođaci, ajde. Joj, jaj. Nego šta? Pa rođaci, pitam da li poznaje. Ali, ovako aj, stvarno, čekaj, George, plako je. Mnogo... Nije skakala ni za koga ovako. Jel stvarno znaš te Nešiće? Razmisli. Stvarno znam. Stvarno koga, znam koga znaš? Jedni su u Norveškoj, jedni, jel tako? Mikan. Saša. Pikan. Saša. Nena. Nena. Marina. Marina. Nije Nena, nego Maja. Maja. E, sad biraj! Ono možda nisu ti Nešići. Stvarno? Šalim se, mislim da znam. Znam, moja tetka je praktično... A čemu vas dve pričate? Jeste li vi normalno? Pa nismo se mišljali vi normalno. Čekaj. Rođaci, sad izređa smo celo ono ostalo. Dosta je bilo, gleda vas jedno 20 miliona ljudi o vašim rođacima. Pa ono će izjedni čoveče da vidimo, jel su to sad ti Nešići ili nisu sad i mene. Što bi Dara Pubomara rekla, jel ovo sve ide u emisiju? Ajmo, Jovana. Ovako, ja ću, pošto je prošle godine jedino Ana imala lepe komentare što se mene tiče, bar za drugi krug. Ja ću ovog puta izabrati Anu, nadam se Jelena da... Ne, znači, Jelena oduvala. Ali... Evo, pobedila je rodbina. Nije rodbina, ove godine je to bila moja želja. Nisam znala da ću moći opet Jelena da biram, tako da... Pošteno, hvala, pošteno. Hvala Jelena. Hvala vama najviše. Hvala tebi. Ali da ti kažem nešto, da je Jelena ovako rekla nekom drugom, da se ovako borila, da želi ponovo isto kandidata i da će nadoknad... I ti opet ne izabereš Jelena. Nema veze. Nema veze. Pozdravi ti Nešića i sve će biti u redu. Krv je pobedila, krv nije voda. Ama nije to ta krv, Ana, to je druga neka. Po babine linije, ovo je po dedine. Zdravo, dobro, mišljenja su podeljena. Pa neki od Viki tamo. Ostalo je tako, da može da se odgovoriti na ovaj i na onaj način, bez obzira ona je izabrala koga želela u ovom trenutku. Pa daj Bože da i naredni kandidat može da bira. A to znači da će biti odličan. Dragana Jović dolazi nam iz Kanade, mesto pored Toronta, pa da kažemo da je mesna zajednica Toronto. Sve jedno. Ima 25 godina, prva pesma Hej dragi dragi, kosovski božje, dakle narodna pesma, tradicional. Ovde su njeni familije, evo, prijatelji. Pustila je dubog sanak sa Kosova rada, a si smo bavi pevanjem? Da. Radi tamo u Amerika, Kanada. Ozbiljno? Da, nastupaj. Jelena, zaspa! Vidiš, dragi, širo polja, Božu rova nema, samo kamen, ljuto trnje, pod oblakom drema, samo kamen, ljuto trnje, pod oblakom drema. Neiskusna. Ej, dragi, Božu rove sam,
Mada je ovo najbolja verzija ove pesme da. Koju smo čuli ovdje. Mislila sam, bit će mi sve jedno. Ako ona dođe, ako se vrati. Ali ne falšira. Dočekati. Dobro je. Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena. Ne trebaju meni sjenke iz prošlih vremena. Ko da laže da je njeno ono što je moje. Nije kome je rečeno, nego kome suđeno je. Koliko godina živi već u Kanadi, Ana? 20 godina. Od pete godine svoje. Tako je. A vi ste njena familija iz... Bedelje. Šta će ona tu kraj našeg sola, kad joj ovde mesto nije? Zar joj nije dosta vola? Ne gledaje, ne žali. Bekuta. Bravo, bravo, bravo. Dajte pozdrav imaš malo. Imaš jedno, da, možeš da odahneš, ali imaš još četiri da ukupno pet A? Mogućnosti. Samo još da potvrde svoje mišljenje. Svaka čast. Dragana Jović došla iz Toronta, Kanada. Opa. 29 godina, jel? Pet. Kako? 25. Ovde piše 29, dobro. Još bolje. 25 godina znači. Kod mene piše 25, evo ovde. Pa nije ni važno to više. Mlada cura, da. Lepa. To je zemlja koja ima prvaka u NBA ligi, je li tako? Tako Toronto je. Raptorsi. Jeste. A, bome. Da, da, dobro. Čekaj, ti si došla iz Kanade ili možda živiš i ovde? Pa ne, došla sam iz Kanade. Pa kako ćeš, ako te neko izabere ovde, kako ćeš da dolaziš? Helikopterom, na... čas posle, šta? Pa sjedit će ovde i... Šta doći će ovde i bit će ovde da živim. Sigurno. Ajde vidimo backstage. Ne, ovo je ludilo, ako ti zbog ovoga, onda si znači rešio da se baviš ovim. Bravo. Daj da vidimo ko je u backstage-u. U backstage-u se nalazi podrška njena, to jest rođac, je tako, iz Bijeljine. Da, a inače, naša takmičarka živi u Kanadi. Jeste, ona živi u Kanadi, ali... 20 godina, ali? 20 godina je tamo. Sad je to u Bijeljini i... I peva po Americi, po Kanadi, svuda. Da, po Americi, po Kanadi. Svaka čast. Svaka čast. Ja sam mislio, rekao da i niste i vi iz Kanade, to je 4 avionske karte tamo nazad. I plus PDV, pa da. Sve to, hotelski troškovi, sve ovo. Dobro, Dragana Jović. Dragana Jović, 25 godina. I za prvi put, odlično, da, da. Da, da. Prvi put, da, da, da. Dobro, idemo redom. Viki, da ili ne? Ja sam u prošloj emisiji uzela jednu iz Australije, sad ću iz Kanade, da. Pitanje da ćeš. Pa dobro, evo, ja ću da čuću. Ja mislim da ovu pesmu, prvu koju si pevala, barem za ove dve godine, niko bolje po meni nije otpevao. Eto, interesantan glas. Hvala. Dobro, Jelena. Da, sam startovao. Da, ne, znam da nemaš glas, ali nešto kažeš. Jel, ako ti ništa ne kažeš, kako ćemo s rejtingom onda? Pa nikako, nikako. Evo sad ću, evo me. Znaš šta je Dragana Jović, kako inspirativno ime i prezime za show biznis? Dragana, meni je bilo malo... tvoja boja glasa, malo mi je bilo to malo seljački. Ja mislim da mentor koji... Šta malo? Seljački. Seljački. Malo mi je bilo ja ništa ne čujem.
Seljački. Ne razume. Ali tiho sam rekla da se ne razume. Smatram da tvoj mentor koji te bude prihvatio mora ozbiljno da poradi na tvojim boji glasa tim samoglasnicima, vokalima. Boja je takva kako je. Može, malo na vokalima, malo da se to zatvori, da ne bude baš ti si iz Toronta. Da. Ti si svetska riba. Da. Izgledaš kao svetska riba. Da, da. Taj malo da malo sveta povučemo i kod nas. Da. Dobar nam je rejting, dosta. Dosta, dobar. Dobar je rejting, je dobar. Važi, zove me kad padne. Da, dobro. Pozvaću te kad padne, ali neće pasti. A sad ćemo malo... Ne vredi. Zovi me kad padne. Ne vredi. Ne vredi. Marija, šta ti kažeš? Da još malo to povećamo, mislim. Ja ne mogu uopšte da shvatim zašto bi bilo ko iz Toronta prelepog došao u ovu ludu zemlju, u ovaj još luđi šou, da ga sudi najluđi žiri koji hoda zemljom, planetom. I još da mu govori ovo što govori. Ja to ne mogu da zamislim. Ja maštam da pobegnem odavde u taj Toronto i u moju Ameriku, a ti si došla ovde. Ženo, zašto? Sad bi ti rekli... Da je vi ocenjujete. Šta bi ti sad rekli? Ma baš mi je. Ovde je, bre. Čekaj, pusti. Samo želim da kažem. Je ta ljubav tolika? Šta je to? Objasni mi. Mnogo volim našu muziku. Volim da se bavim s time. Pevam vikendom, po svadbama, koncertima, klubovima. U Kanadi? Da. Ili Kanadi, kako oko Kanadi? Da, i u Americi. Ali samo da te obavestim jednu stvar. I ovde se mala situacija menja unapred. Znači, čini mi se da vi u Kanadi, u Americi, malo volite taj retro folk. Malo se sad ovde sve promenilo. Ajde, donesi nam malo sveta. Nemoj da donosiš iz Kanade... Nije se promenilo. Ni pošto, Dragana. Jeftinu folkiricu. Apsolutno, da. Sad narodnjake, molim te. Ali malo kultivisanije način. To što se promenilo, to je sve instant. Traje koliko i... Jogurt. Jogurt. Tako je, Snežana. Znači, ne, nije to tačno. To što priča Elena, to je fejk. Samo ti tuci ove narodnjake naše. To je originale na ovim prostorima. Ali čudi me, dolaziš iz Kanade, tako je to nekako svadbarski. Nemoj. Ajde malo svetski. Ne, ni pošto, Dragana. Ja sam zaboravio da pitam, ti isključivo i prevashodno, to ti je cilj, pevaš narodnu muziku. Pa da. Okej. Kaži slovo. Naravno. Dobro, Bosanac. Čekaj, Bosanac se prijavio. Ne? Boske se isključio. Ana? Moja podrška od srca za ovo što radiš i za tebe uopšte, eto, ako te... A, imaš izbor, dobro. Dobro, znači Viki je u igri, Đorđe je u igri, Sale, da ili ne? Da, Sale da. Da, evo. Četiri oko će nas tiza. Dragana, sve ti je jasno. Sad ćemo da preporučim. S kim bi voljela da radiš, da se rađuješ, od koga da učiš, da te podučava. Treba ja da preporučim. Neći, ja ću gledati tebe. Ne. Gospodin Viki! Evo, ja ne ti imaš jednu novu saradnju. Ja ću gledati. I ja ću jedan autobus da kupim onaj na spratu. Koliko imaš sad? Je 30 kica pala? Pa, tu je negde. Dobro, super, družit ćemo. Idemo do Australije, do Kanade. Malo Australija, malo Kanada, ali doći ćete vi, pa ne znam sad ni da li u Beograd, ali verovatno ovdje. Viki 28. ti je ovo, znaš, kandidat. 28. kandidat. To je to, izabrala si i neka ti je sa srećom. Ćao! Sve najbolje. Bye! Pa dobro, lepo. Pa drago nam je doći ponovo. Bye na sledeće prilike. Ona je tu. Ona je tu. See you soon! Ne vredi. No. Evo je devojka koja je onako izazvala brojne ovacije. Ovo je, čini mi se, treći nastup. Jeste. Kaže, mama jeste. Tu su mama i drugarica. Ivana Ugrinović iz Beograda. 23 godine ima. Ja nisam prva ni poslednja pesma. Snežana je Babić, Sneki. Pred Kokić. Preda Dane Kokića.
je dnevnik na mom stolu. Hladan, ko da sluti moju tugu skoru. Sve što mladost može da ponese na putu to. Sve to starost mora da ponese na srcu svo. Sam jedina, opet bih probala. Ja nisam prva ni poslednja. Pakao. Što je zbog tebe stradala. Ona će na boginji da pogine. Ajde, puštimo nek pogine. Dobije antipanik. Sve u iste pesmi. A druga je bolja. Ja nisam prva ni poslednja. Ti si poslednja. Što je zbog tebe stradala. Pa i da sam jedina. Opet bih probala. Ja nisam prva ni poslednja. Ovo je pakao. Prepoznao je Đorđe David svoju učenicu iz prošle godine, ali je ona dobila panik. Sad je bio kontra panik od strane Saše Popovića, Grand Produkcije. Boginja. Da. Milica. Malo čudno gleda i Viki i ovi. Ostali u žiriju. Promenila je fakt definitivno. Ni poruke, ni poziva, i soba već me proziva što spavam sama. I sebe lažem da si moja, kakva drama. Crna svila, polumrak, vino diže, pritisak, sam u sebe zavodim. A ti noć već tebe tu, ko zna čijem krevetu, jasno je sve, ne stidi se. Ubija me taj tvoj ukus loš. Zamišljena Marija? Zamišljeni svi deluju nekako. Ona je na sceni dobra, jaka. Mislim, ona je nekad bila ovdje u publici, što se kaže. Zna ovaj prostor. Da će neko možda dati da. Ubija me, daj tvoj ukus loš. Što i pored boginje bi još. Ma slušaj du. Ješ mi suze, krv i znoj. Ti bi da ti budem samo broj. Ma nemoj. Duguješ mi suze, krv i znoj. Ti bi da ti budem samo broj. Ma nemoj. Ivan Ugrinović znamo, ona je jedna uporna takmičarka koja je već bila ovde. Dolaziš iz Beograda i koliko godina imaš, Ivana? 23. Dobroveče svima. Dobroveče, dobrodošla. Reci mi, Ivana, ti si ona devojka koja je počela iz publike, ove naše publike, je li tako? Jes. Pa ti tako i zvučiš, devojko. Kao da si iz publike. Ti treba da se vratiš u publiku. A zašto to nisam? Zato što ti nisi za ovaj posao, nemaš pojma da pevaš, usiljeno ponašanje na sceni, preafektirano u pokretima, kao neka igračica u pokušaju, bez talenta za pevanje. Ti treba da se vratiš u publiku, jer deluješ kao neko iz publike. To je to. Ali prošle, pretprošle godine... Dobro pevala. Bilo je bolje. Super. Daleko je pevala. Ovo nije to. Slažem se. Ovo je bila jedna reč katastrofa. Zašto ovaj repertoar? Ajde sad objasni. Zašto? Nisi to pevala. Šta si pevala prošle, pretprošle godine? Ajde. Prolazila si jedan krug, drugi krug, treći krug. Bila je kod mene u timu.
Bila je kod tebe u timu? Bila je kod mene u timu, dobroveče. Dobroveče. Ja isto ne mogu da verujem da si ovaj repertoar uzela. Ja isto, ja sam šokiran. Jer ti nisi Majkim. Za ovaj repertoar ni pod tačkom razno. Neću biti tako grub prema tebi kao Jelena jer si bila moja, jel tako? Ali tako da ću ljudi, sa te pa strane stati u odbranu tvoju, međutim da samo donekle. Pa nije, trude se ljudi da polete. Ti se trudiš da ostaviš ćuti. Utisak ne, žene koja je u toj neću, priči da čutim, ispravna. Sada mi nije žao. Ali ne možeš izneti nešto što prirodno ne osjećaš i prirodno u sebi nemaš. Ti ne možeš pevati, veruj mi na reč, sad Jelena će kaže, ne možeš peva ništa. Ne, može. Ti ne možeš da pevaš ne. Narodnu muziku iz prostog razloga kao što se ja leba ne bi najao da je pevam, tako se ni ti sigurna budi nećeš najesti leba dok pevaš taj repertoar. I dala si sebi autogol, jer ti izgledaš kao da si se pokvarila, a u stvari mislila si da ćeš pevajući drugi repertoar doći kod nekoga koji je iz te kaste i da će te ta kasta, neko iz te kaste uzeti. Da li George, šta je ona pevala prošle godine? Ona je pevala ljudi pop. Ona je pevala neke druge stvari. Najčišći pop. Tako je. I dobro je. To je dobro stajalo. To je dobro stajalo. Ti si po meni... Ja čak mislim, ja koja se ne sećam šta je juče bilo, ja čak mislim da se sećam da si ti imala sumanut napredak iz emisije u emisiju. Tako je. Da sam ja bila šokirana pa si rekla... kad si počela, a da si kako si odmicala imala sumanuti progres. Ja se čak toga sećam, a ako se ja sećam, znači da je to bilo stvarno nešto. Ovo večeras ti si evo ove, sve ove golubice su interesantnije i kvalitetnije bile za šov večeras. Još samo da im doneseš tašnu što si obećala i sve ali u redu. Ljudi, nemam. Ali ljudi, ona se trudila, moramo da pozdravimo to. Pa mislim, tebe devojka promašila, pa šta ćemo sa ovom? Ali ja poštujem taj tvoj trud i vidim tu želju u tebi. Vidi, svi se mi ponekad trudimo pa uzaludno ili promašimo, pogrešimo. Ja vrlo često pogrešim. Što nisi dala glas pa odustani ako hoćeš posle? Ako si nešto čula. Pa nisam dobila je devojka panik, prva je stvarno bila loša. Pa ne bi dobila panik da ti nisi čašicu stavila napred. Dobro, okej, dobro. Mislim, pevanje je bilo loše. Kad se spustio zid, meni se dopalo što si ti potonula, pa si onda opet oživela i krenula da se boriš. A to što si ti promašila repertoar, pa svi mi promašimo ponekad u životu. Tačno je da si promašila, a šta ćemo sad? Pa da, postavlja se pitanje šta ćemo sad, s obzirom na to da je dobila panik i da sada možemo ništa, jedino da gledamo... Ništa, samo može Sale Matić da spasi. Ako... Ako išta znači Sale tu nešto... Sale, ne padaj novo, Sale! Treba Sale da je uzmeš. Ne. Ja ću Sale tu samo jednu stvar da kažem. Sale, ona i sam čuješ... Ne može da peva, ne može da peva narodno. Ne, ona je imala... Ona je neko ko radi pop. Ona je imala momenta gde sam ja bio za da, ali je presudilo da sam za ne. Ah, ne. Ne, okej, ali pre tog ne. Imala je momenta. Aha, dobro, izvini sam. I može to da... U nekim momentima je bila... I dobro, i intonativno, ali da je promašila pesme, promašila je... 100%. I šta ćemo sada da je ubijemo? Pa ništa, promašila sve. Pa dobro, nećemo da je ubijemo. Ajde, možda Sale može... Sale, kad imaš puno na kombi, dodaj još jedan i eto ti autobus. Pa nije ovo zadnja sezona Zvezda Grande. Ajde, ljude, čujemo. Ajde, priče, izvoli. Ja stvarno želim ovde nešto da uradim i spremna sam za svaku podršku, pomoć. To se vidi. Pa ti si pogriješao u odvije stvari. Kakve smo kandidate uzimali sva? Šta mi se ti vidi sa kvasima? Pa zato što mi je žao, devojke, koliko se devojka borila i šta je devojka sve, koliko je borila sa sve. Neće, čovek! Kakve smo kandidate, svi mi ponekad od nas uzeli, što nije ona gora. Nisam najgora ovde, zato mi je žao. Stvarno mi je žao. Nisam najgora ovde. Imam pravo da se borim za sebe. Nije niko ni rekao dušo da se borim. Ima pravo, mislim, stvarno. Neke uzme Viki ako hoće, ako hoćete da napravite presedan. Pa evo, hoćeš Sale da je uzmeš? Ha? A ne Saša Popović, nego Sale Matić. Sale, ajde, sad ćemo ti pevamo, ajde, Sale. Nemojte da ga navodite, ako hoće, ako neće, nemojte. Što si ti nervozan Popović u to? Ja nisam ušte na pevam, ja sam Miran Košpricer. Pa ti si... Misliš, Nada kao špricera, ne Miran. Saša odlično poznaje pop muziku
I mislim da bi... Kako je ne poznaje naopako, naravno mislim da je poznaje. Mislim da bi Saša mogao bar sljedeći krug, da vidimo šta. Ne navodite kandidata, ovaj mentora na... A ti kad navodiš mentora, onda ništa. Zato što on jedini ima pravo. A kad ti počneš... Pustite ga, neka razmišlja. A kad ti uvo počneš da odvajaš tamo pa lijevo, pa desno, pa bokale... Sale, ona je za pa ovo... Mi mu samo pomožemo da razmišlja. Okay. Ajde, Blamaču, uzmi ili ne uzmi. Ajde, idemo. Ide, emisija. Ajde, ako se pogrešimo, ne znači da ću opet pogrešiti. Popoviću ne, ne govori. Ne, levi desni. Popoviću ne govori. Ajde. Ajde, Sale, mazni ga sad. Ajde, Petra. Ajmo, Sale. Tako je, majka. Ivana, dobila si šansu. Nisi ni svesna koliku. Biće bolje, biće bolje. Ovo nije sve je na vama, sve je na tebi, verujem u vas. Mogu li nešto reći kandidatkinje? Nemoj više u šifama dolaz, molim te. E, ako je sve zaboravim. Pusto! Ne, ako je pogrešila, ono ako je pogrešila Žan, žanr, ako je pogrešila repertoar, dajte, da joj damo šansu da se ispravi. Pa to je, bravo. Pa da, bravo Matić. Hvala vam, hvala. Hvala tebi, samo napred. Da, delovalo je zaista da ne postoji mogućnosti ni one najmanje kada smo počeli, odnosno kada ste počeli sa komentarima, a završilo se u potpuno drugom smeru. Hvala Saletu, verujemo da će ovdje moći nešto da se uradi. Puno sreće, ne samo njoj, nego i svima onima kojima u ovom trenutku podrške i te kako treba. Muharrem Hadrović dolazi iz Olova, ima u Bosni i Hercegovini, ima 21 godinu. Pored mene se nalaze sestra, brat i drugar, jel tako? Nisam pogrešio, jel? Dobro. Plavuša, Krunoslav Kić i Slabinac. I pogled i šapat u meni plaću. I jeca i lomi bok što ne zna stati. I pitam se zar tako mora biti, zar život je tako htio, zar tako mora biti. I sve dok budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu kako sjaj. Ja znam, njezin život pripada drugoj i stvara mi Bog što ne zna stati. Plače jer nisam kamen, plače što moja ne možeš biti. I sve Moguća da je dobio Muharrem od Saše Matića i od Ane Be...
E, fino, imamo puno potencijalni pet, da. Vidi ovo, ej. Jedno da od Saleta i još četiri potencijalna da od stručnog žirija. Muharem Kadrović iz Olova. Dobroveče. Koliko imaš godina, Muharem? 21. Olovo. Dobro, nam došao. Kako se on zove, Jelena? Muharem. Bravo, Jelena. Bravo. Eto ti, Saša, stalno govoriš da ona nije na času. Vidiš da žena sve čuje. Ma sve čuje, ona, šalim se. A dobro, idemo u backstage malo da vidimo Voju i ko je tamo. E, aha, naš četvoro smo ovde. Naš četvoro. Ne znam kako sam ja to izgovorila. Pitao si da nas vidiš, evo. Dobro. Da. Tu je sestra, brat i, i drugar. Sestra, brat i drugar. Dobro, Muharreme, okreni se ovamo sada, imaš, vidi, 1, 2, 3, 4, 5 potencijalnih da. Sad idemo redom. Prvo ću pitati Saleta Matića, da ili ne? Da. Pa bravo, Sale, pomolim vas, ovo je aplauz za Saleta. Ja ne znam da im poviše dao podrške ovim kandidatima nego večeras. Hvala, mi zloupotrebljavamo dobrotu nad gostujućeg člana žirija, to je to. Dobro, Viki, da ili ne? Ja imam puna u to, šta ću? George, da ili ne? Da. Ana, da ili ne? Da, da. Viki? Da, da. Jelena? Ne. A zašto ne? Baš me interesuje. Zato jer ne. Čekaj, čekaj, čekaj. Zato što ne mi ja. Zašto je i glasala? Pusti je. Pa nije mi bilo rđavo. Bilo mi je okej, ali... Sad kad sam ga videla... Ovo kao iz filma, mi nismo i anđeli. Daj, ne, smete se, pa se smete čoveku. To se zna, bre, dobro. Ola to priča, bre, šta? Šta? Šta kaže, pisaš? Sad kad sam videla čoveka, šta kad sam videla? Ti smeš? Šta ti je smešno bilo? Pa zato što na način na koji se... Izražava. Nije lepo. Da, da. Šta sam loše rekla? Da, fali. Čekaj, je Vesna Trivalić u filmu kaže, ali sad kad te vidim tako... Čekaj, Muharreme, da te vidim samo ja. Jel ti je otkopčan sako? Jesu. E, tako, dobre. Reci mi, Muharreme, bavio si se košarkom, pretpostavljam. Jesam. I šta se desilo? Pa, napustio sam. Trenirao sam neko vrijeme, onda sam napustio iz neki drugi. Koliko si visok? 199. Dva metra, znači. Pa mašala, što bi rekli. I šta si, trojka. U Bosni i u Turskoj. Jesi u Bosni igrao, naravno, gde bi drugi? Jesam, u Tuzli. Tuzli, a da. U Tuzli? 21 godina, samo da znam. 21 godina? Da, 21 godina. Sam razumela 21 godina. Da, a šta si ti razumela? Mašala, 29 sam razumela, 21, svaka čast. 21, pa kakvi. Pa vidi ga. I šta, kad si ga videla? Pa ne, šta radi čove? Da, da, da. Neće mene izabrati, vidiš mu, vidi. Po faci da svi neće mene. Vidi ga kako se smiješi, je kao dao glas. Dan, da... Neće mene izabrati. Ona se prvo smeje. Kakav je ona Hollywood, kako ona majstorski navlači. Ne. Vidi, ti da si pauk, ti bi bila crna udovica. Svi bi u okolini izginuli. Samo bi ga lagano u mrežu navukla i papka. Brate. Ne, ne, ovo, vidi. Ovde se uči. Crna udovica, kakvi komplimenti padaju. Ovo romantika živa. Dobro. Crna udovica, još taj kompliment nisam dobila. Vidi, crna udovica je najmoćnija stvar u Animal Imaš planetu. Pet mogućnosti, vidi kako je to lepo. Viki, George, Jelena, Ana i Sale Matić. Pik, a bu. Nezgodno. Nezgodno, a? Pik, a bu. A bolje nego da si ispao. Čekaj, 21 godinu, samo moment. Gospođo, možete malo da... Da se baviš pevanjem, Muharreme? Bavim. Gospođa utiče da nju izabere. Ja mislim da treba nju da izabere. Čekaj, Violeta. Pevaš taj repertoar koji si nam večeras... Pevam sve. Peva sve. I folk. I folk. Ali onaj ortodoksni folk. Ortodoksni. Staru narodnu muziku. Jeste. Ma sve živo, bre, peva i bitom sve. Zategni sam. Ali sve pevaš? Pevam sve. Sve? Sve. Pa na nastupima peva sve, a ovo mu verovatno najbolje ležište. Pa to je to, pa proko. Ko je viši, Petar Grašo ili ti? On je isto bivši košarkaš. Ja mislim da sam ja. I ja mislim da si ti. Petar Grašo je 197, evo ti ja kažem. Tako je, tako je, da, da, da. E nije tako, nego je Petar Grašo 198, nemoj da mi potvrđuješ kad ne znaš. Nemoj da rimujem. Dobro. Muharreme. Biraj. Izvolite. Biraj. Pazi,
Koga god da izabereš, pogrešit ćeš. Ne. Da, da. Prema tome, da, će... da ti olakše odmah na početku. Koga ne izabereš, opet isto ćeš pogrešiti. Ja znam koga će. Ja znam koga će. Ja biram Đorđa Davida. Tako je. Đorđa Davida, ja ne znam šta smo se iznenadili. Idi, idi u čukri tamo, idi, molim te, tamo da se podnosi, da izmenimo, da izmenimo. To je njegova želja, to je divno. Da vas izmenimo, da vidim. Pa bravo. Nema šta, ja sam ovde manji, ali ubre ovo je dobro pobjede. Jeste, jeste. Momčina. Imaš jedna godina. E, ima na pesma, top, stani top, top, njega, stani pored njega, da. O, stvarno je visoko ovaj, majka. Malo, da. Stvarno ja još imam kapu, ja sam 90. A? Ja sam 90. Vidi ovako, fizički ovaj, nacrtati na mentora nije dozvoljeno. Godine moraju da se poštuju, mator sam, znači 55, tako da radit ćemo lepo. Se ne brinde, hvala na poverenju. A vidiš što je lek, Đorđe. Jo, jeste. Baš je dobar da sam. Najsić. Hvala vam. Sad se vadiš, čuti bre, nemoj da pričaš. Ajde. Pa tako i piše, tako si rekao o sebi, ako istina, pozitivan, skroman, zabavan. Jeste, tako. I tako i stvarno. Jeli, a kaži mi sad iskreno, što si se opredelio za Đorđe? Ajde. Pa iskreno, ja pjevam sve, ali najviše volim pop rock, tako da mislim da je Đorđe Davida. Pametan si, pametan si, dečko. To je prava stvar. Znači, sledeći put koža. Srećan put u... Hvala na poverenju, lepo ćemo raditi. Hvala vam. Hvala tebi. Bilo je lepo i bit će još lepše večeras jer nas očekuješ mnogo dobrih i kvalitetnih pevača koji će ovde moći da imaju od 1 do 7, a mi mislimo više onih 7 glasova. Hoće li tako i biti? Ostanite sa nama, proveravamo. Evo ga, uvijek raspoloženi Hamza Sokolović iz Konjica, 24 godine ima... Višegodišnje nastupe ovde u emisiji Zvezda Granda i rekao je da ne odustaje. Hrabro i uporno. Ovde je gospođa mama i brat. Hrabro i uporno da pobjedi, nadam se. Sve što meni nisi, pričali su drugi, što ja nisam hteo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Šta sam ja u tvojom životu? Voliš li me ili se kaješ? Pa gde bila ove noći, znaj, tako mi nedostaje. Jel me nedostajala ova scena? Pa naravno, jeste. Ne može da se živi bez ove scene. Ajde, gospođe, da se setimo, u kojemu je ovo godina po redu? Pa druga, u nekom kontinuitetu. Šta sam ja u tvojom životu? Voliš li me ili se kaješ? Pa gde bila ove noći, znaj, tako mi nedostaje. Tako mi nedostaješ izazvala aplauz kod Saše Matića. Dakle, imamo jedno da kod Saše Matića. Idemo na drugu pesmu. Duško Kulić, ti meni lažeš sve. Za sada stručni žiri nije glasao. U tvoju ljubav ne mogu, draga, više da vjerujem. Ja, mutavo. Jer tvoja ruka negdje daleko drugo. Jer tvoja ruka negdje daleko drugoga miluje. Ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ ne.
zaboravljaš, drugome daješ sne. Bio slabije, on je bio punije. Tako je, tak sad je smjena došla tu. Napravili smo malo rotacije. Znači, 17 kilo. A, kao se bavi sportom, jel? Svaka čast. Dobro, primetljivo je, primetljivo je. Ti meni lažeš sve i sve zaboravljaš, drugome daješ sne. Ti mene potencijalno dva, da. Tri. A iza zida još dva potencijalna da na ovo jedno koje ti je dao Sale. Pevao nam je Hamza Sokolović Bosanac, pardon, iz Konjica. Dojava. 24 godine sada, ja? Tako je. Odmah se javio Bosanac. Bravo, Hamza. Bravo, Sale. Dojava. Dojava. I ja mislim da je dojava. Nije glas o nekoliko emisija. Ne, ja mislim da Dragan osjeća to, energetski osjeća. Ja sam čuo nešto, pa ćemo mi to popraviti, ovo što je Snježana pokvarila i Popović kad su... Smanji kvotu. Kad ste radili to što je Snježa pokvarila. A je li... Ta je Snježa pokvarila. Jesu li tulumbe ostavio gore kod unje? Spremne tulumbe i meso. Suho meso. Je li kod ređe uzeti? Jes, kod ređe, nema šta spremiti. E, onda glasam za tebe, gotovo, nema tu. Pusti pare. Lokal patriota, nema. Šifra meso. Ja ga ne bi uzeo, vala, tačno da... Ti si ga prošle godine pokvario, vidi. Nije pokvario, kako je otpeo Miroslava Ilića prošle godine i sada, svaka ti čast. Tačno smo ga doterali onako kako treba. Znači, ovo je dobro. Onda nećemo ni vježbati. Naravno da je dobro. Onda nećemo ni vježbati. Crkla mi. Ne, nego ste vi njega otkačili prošle godine, pa smo ga mi vratili. Zakačili. Da, mi smo ga zakačili. Mi smo ga tačno, u prvom krugu ste ga otkačili. Ana, daj ne. Ovo je podrška narodnoj muzici. Šta ti, Đorđe? Hvala. Dobro, Sale, daj ne. Da, znači znaš šta ti je činiti, Hamza, birat ćeš, pa gde te srce povede? Pa Bosanac. Ništa, prvo ja hoću da se svojim mentorima iz prošle sezone zahvalim. Nek si ti živi, dravo. Kako si prošao prošle, ne mogu da te se setim? Četvrti krug. Četvrti krug. A inače ste ga odbacili u prvom. Pa naravno smo ga odbacili ili odbacili pa zato što mi ne uzimamo ljude koji nemaju apsolutno nikakav X faktore, nikad neće biti zvezda. Pevaju osrednje, izgledaju osrednje i ništa u životu u ovom Jelena, kako se kaže, poslu napraviti odbacili, neće. Čekaj, kako se kaže odbacili? Odbacili, ili naravno. Odbacili? Odbacili, naravno. Odbacili, dobro. Znači, ti znači odbaciti ne može, da. Da, ne može, Snežana, ne može. Pazi, na, molim te. Ma ja sam Beograđanka. Beograđanka iz Kraljeva. Dobro. Super si bio, Hamzo. Hvala od srca. Dobar. Hvala svim članima Mađarina. Aj, velika mi je čast dobiti glas Saše Matića. Pa Saša, što si glasao? Saša, ali... vidi šta ti rade, bre. Pa uvalit će ti, bre, sve što ne valja. Ja se ne bi smio vratiti u Konjic ako ne uzmem gospodina Dragana Stojkovića Bosanca. Čekaj, samo da kažem. Tačno, oni bi ga zezali do besvesti. Čekaj, samo. Znači, tulumbe su presude. Tako je, samo glasi šifru i ti opet glasaš. Šalim se, bravo Hamza, ti si najbolji. Da ti kažem, Hamza. Ti idemo ti ja do finala. Čekaj. Jedini način... Ajmo, pričaj ti, Popović. Čekaj. Jedini način da on napreduje je bio da uzme Jelenu Karleušu koja mu nije dala glas. Zašto? Hamza je pevački već doteran i peva, dečko, bre, pa... Lepo, ništa od Hamze. Ništa to. Znači, jedino ga je Jelena... Ne, jedino da je došao kod tebe da si ga 100% krenula. Ne vredi. Ne misli muzički. Ne, ni u jednom smislu. Šta je problem njega? Imamo 1000 Hamzi, Hamza, 1, 2, 3, 103, 1003, nama ne treba. Šta je problem da dođe... Nije tačno, brate, kako si otpeo ovog Miroslava, svaka ti čast. Čekaj, Popoviću, šta? Evo Sale Matić koji najviše voli Miroslava peva. Šta, kaži Sale.
Ja sam, dok nisi počeo da pevaš Miroslava, pio vodu. Sad sam uzeo čašu vina da popio, da znaš. A, to je veliko. I moram reći, zaista, slušao sam verziju kada sam vježbao Saše Matića i Nikola Rokić, mislim da ima jedna verzija tu, pa sam malo to nešto kombinovao. Ajde, hvala, samo refren pevaj na suvo, molim te, Sale ti peva tercu, da se čuje to. Šta sam ja u tvom životu, voliš li me ili se kaješ? Ma gde bila ove noći, znaj, tako mi nedostaješ. Šta sam ja u tvom životu, ma voliš li me ili se kaješ? Ma gde bila ove noći, znaj, tako mi nedostaješ. Pa kako to biraš, Hamza, bre? Evo ti mentor pravi za to. Hvala, hvala od srca. Ona zna da svira, ne zna da peva. Nema veze. Pa ne svira! Ova i svira i peva! Pa ne sme da izabere to, šta ti je? Ne sme! Pa ne, vreme! Tulubre, ko ređe! Šta je Popoviću, kada je problem njemu obuć, kupaće, gaće, da dođe ovdje, da bude moderan usred zime? Šta je? Mi ćemo dole bidon Neretve i prosu tu i reći evo nas. Vidi, Hamza, ti kažem, prirodno je da ti Bosanac radite i ajde, puno sreće drugom. Hvala od srca, hvala svima, hvala publici. Nažalost, svako dobro. Hamza, sve si uradio, pomalo sam i suvišna bila u ovom momentu. Samo ću se povući. Anastasija Stanković nam dolazi iz Beograda. Ima 17 godina, bol do ludila, prva pesma Marije Šerifović. Pored mene se nalazi Anastasijin deka, mama i dve drugarice. Dobrodošli svima. Hvala. Da vidimo šta ova devojka iz Beograda je pripremila i kako to zvuči. Gledam na sat, a gde si ti? Da li za tugu možda je to? Vidim samo boju oka tvog. Kad je more nemirno, Đorđe David je dao prvu podršku za sada. Glumim sreću, nemam je ja. A, falš. Ajde, jedan, možete des. Veruj da znam, ljubav nam je more nemirno. Tužno veče i loš dan. Gde da idem, kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. Gde me moja zvezda vodila? Ovo je dete neko. Za sada potencijalno dva da. Devojčice koje je nekada bilo u emisiji Neki novi klinci, a sada je prvi put na velikoj, najvažnijoj, najvećoj sceni Zvezde Granda. Hrabro, hrabro, evo, tu su i aplauzi i podrška. Idemo na drugu pesmu. U pitanju je Aleksandar Radović. Nešto drugačiji normalno ritam. Brža pesma, Nisi moj. Vi ste zabrinuti kod da gledate sletenje rakete na mesec. Vraćam se iz tvojih snova, potučena do kolena.
Govoriš da sam ona stara, a menjam se iz korena. Manje tenziju. U suzu me pretvori, kad ljubav krene unazad. Al' nikad ne dozvoli, da doživim slobodan pad. Nisi moj, odavno nisi znam. Dobro, nje je lakše sada je vidjela da je Saša dao da. Nisi moj, odavno nisi, znam i gledam kako mi kroz prste kliziš dan po dan. Nisi moj, a pored mene si i opet ona stara priča. Evo i Jana Bekuta, evo i Marija Šerifović. Dobro večer, dobrodošla. Jedna mlada takmičarka, imamo šta da izbrojimo i ponosni smo na to, 4 potencijalna da za tebe. Anastasija Stanković, Beograd. Koliko imaš godina? 17. 17. Samo 17. Jeste, lepo. E, sada vidimo šta će oni tebi da kažu, pa možda ti onda nešto njima na sve to. Idem. Ana. Molim? Ana, kako si? Da ili ne? Uzimaš, ne uzimaš? Ovo je nagrada za ovu devojčicu. Shvatila sam da se radi o mladom biću. Vrlo talentovanom. Ali, samo podošla. Prvi ton. Ne bih milijan dolara. Ne znam. Dobro, Ana se isključila. Sale. Da smo ostali na prvoj pesmi, možda bi bilo da, u drugoj je bilo dosta falša, dosta nesigurno. Jest. I onda je to... I Sale se isključio, dobro. Da. Marija i David. Marija. Uzmi je. Uzmi je. Evo ja razmišljam. Uzmi je. George. Uzmi je. A šta ti? Se vidi da šta ti? Uzmi je. Ne, treba da uzmi. Ima nešto. Ti radi sa nekim pevanje. Da, da. To se čuje. Dajem sebi za pravo javno da kažem da... taj neko nije obratio pažnju na neke momente na koje bi moralo da se obrati pažnju i na kojima bi moralo se poradi. Ti čuješ, što se mene tiče, odlično. Super mi izgledaš. Beogradski sam nacionalista u najboljem smislu te reči i navijam za mlade. Ja te želim u svom tamo. Bravo, bravo. Hvala. Pre nego što Marija odluči, idemo u backstage da vidimo. Evo. Idemo backstage. Došao Deka. Ana, mir. Mir. Čujemo mir. Mir je mir. Da, ko je dakle, Deka? Tu je Deka, dobro. Tu je mama i dve drugarice. Ko ti treba, Saša? Pa Deka. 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 A, evo, vaš vršnjak. Šta kaže? Ja dobro, pratim... Deko, da čujemo, koje ste vi godište? A šta misliš, Saša, koji sam godišnji? Iste ste godišnji. Ja mislim da smo tu slični. Pa dobro, onda. 38. 38. Ala vera. Da ste ponavljali, bili bi se sa Sašom u razredu, ovako ništa. Pa da smo se znali, možda bi... Znate se iz osnovne škole. Kako vas zdravlje služi? Dobro. Pritisak dobar, puls dobar. Sve je odlično, mislim da sad sve ide kako treba. A prostata? Da?
Prostata, prostata. Dobro, dobro. Ne, ne prostaka, nego prostata. Da, da, dobro, dobro, još. Još dobro. Još dobro. Dobro, super. Vidjet ćemo da dalje. Da. Dobro, važno smo i videli, deko smo videli. Ali deka prati unuku od, svoj, od prvog razreda, od tako? Od prvog razreda ja pratim nju i pratit ću do 18, još godinu dana, do završetka 18 godina, pa onda što Bog da. Znači će valjda neko ko će drugi da je prati. Pa meni kad je ona kući, kuća je vesela, pesma, peva, tako da, a žiri je tu, ja poštujem sve žiri, kako oni kažu, tako će biti. Hvala lepo, hvala. Dobro je, videli smo backstage. Bravo. Jedan aplauz za deku. Bravo, bravo, bravo. Za deku, Boga. Super deka. Vasim Štipe. Marija. Evo, Đole, nek dobije kandidata da ne kuka ovde kako nema kandidata. Evo ti kandidatkinje, Đole. Nije, ovo nije, Boga mi, 25, opet se bližim cifri od prošle godine. Ja sam siguran da bi ti više voljela da si kod Marije, međutim, nema, i ja s tim nemam problem uopšte. Svi bi hteli ili kod Marije ili kod Jelene u većini slučajeva koji pave, pevaju ovaj fazon muziki. Ili kod mene. Ali obećavam ti da nemaš uopšte potrebe da se sekiraš, mučiću te isto kao i ona. Tako da radimo i idemo u drugi krug. To je to. Bravo. Ja imam neki lep osjećaj vezan za ovo. Jeste, jeste. Ona, ti si prvi put ovde u... Da, da. Prvi put. Ali meni se redko imam tako lepi, pozitivan osjećaj da neko može da napreduje kao što mislim da ti može. Jelena voli čuje kad je neko mlad, urban, se. Kad donosi neke novine, neke... I najbitnije, imaš samo jako da nisu lepu neki... boju glasa i tako divnu je, emociju. I hrabra je. Hrabra je. To je jako redko. Ti si veliki potencijal i ja ti u ovom takmičenju želim svu sreću, devojčice. Hvala. I sve najbolje u novoj godini. Da, pridružujemo se i mi, hvala ti, sve imaš. Mlada, lepa, talentovana, podršku porodice, prema tome pozdravi ih sve od nas. Hvala što ste nam ulepšali ovo veče, ali ima još kandidata, da vidimo ko je sledeći na redu. Mirela Ademović dolazi iz Beograda, ima 24 godine, bila je prošle godine prvi put. Bogata sirotinja, prva pesma, Aleksandre Prijević. Ovde su drugarica, sestra i drugar. Dobrodošli. Spavaš pored druge žene, svi su znali osim mene, iza leđa su mi pričali. Neka pijena budala, ne bih tako nisko pala, kao što si ti, kao što si ti. Nisam ja kone tvoje, da mi baciš sitniš, da se doteram. Što se prave gluve slepe, ja ću u tri lepe da te oteram. Kada menja se vreme, zaboliš me do kostiju, dogo si poleteo. A moliš za milostinju. Ajde, molim te. Ana, molim te, Ana. Milioni ti želi mi puno dobrih godina. A za uvek ćeš ostati bogata sirotinja. Čekaj. Bosanac, Marija i Jelena i George su dali već upozoravanje. Panika i Vik isto, sem Ane. Ana se opire. Ovi nešto pišnjavaju da je to za panik. Evo njih petore već istorilo ove čašice. Kada vreme se menja, zaboliš me do kostiju. Ajde, normalna! Pa daj, nemoj nas! Milione ti želi mi puno dobrih godina. Nema. Više Mirela Ademović iz Beograda. Je li 24 godine? Tako je. Pa zašto ovako nisko, Mirela? Sve vreme si falšno, ti nisko. To si išla niže nego što treba. Muška intonacija. Da, da. Amol, šta je ovo bilo, amol? Pola tona od originala. Pa, ne, znaš nije o čemu se radi? Sve pogubite kad vi idete na siguricu, ja sam to videla jer sam bila tu na probi, idete na siguricu kao to je nisko, jer mislite ako je visoko malo da će biti falša. Izgubite i dinamiku i emociju, i sve kad je mnogo nisko i nema ničega. Mirela, jel ti Alena Demović nešto dođe kao rod? Pa, ja mislim da ne. Nisam sigurna. Zelo ne. Ko?
Izgleda da ne kaže da smo neki dalje rođaci, ali ništa ne znam. Ko je ludilo, brate? Ništa, nema veze. Sa Snežom Đurišić. Šta? Rođak. Rođica, jel? Ko? Ko? Mirela. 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 Bosanac. Mirela. Odakle si ti Bosanac? Bosanac. Si ti pao s drveta? Je Bosanac. Jo, važno je da si ti na zemlji sad. Bosanac. Pao s bandere, pojao kilo ovih tulumbi. A i te bi vala kad počne skakat, ko gumeni zijec šut. Sali, daj li ne? Ne. Ne, ništa, Mirela, to je to. Prijatno. Hvala tebi, hvala što si učestvovala. Mi moramo da idemo dalje, jer možda neki kandidati koji zavređuju pažnju ovom show programu sada čekaju, a mi ne bismo to voleli. Aleksandar Pravlica ima 28 godina, dolazi nam iz Beograda. Ima suprugu koja je pored mene, ima svastiku. I pored supruge ima i dvoje dece. Jeste. I ima želju da... Sine i ćerku. Mali su, 3 i godinu dana, ali dobro. Ovo su jedra. Jeste. Saša Kovačević, samo vi dajte dobra energetska jedra ovako. Pošaljite mu. Ima srta sam uz njega. Naravno. Svaka čast. Nisam bola vredan, zato sad ne kuni me. Pevaj! Izgubljena ljubav još je ljubav. Ona ne umire, hladno mi je danima. Na mome srcu prašina, a koža pamti dodir tvoj kao dodir kašmira. Pamtim imena, milica žena, bez tebe stari mlad. Al ne pamtim ni cifre, lozinke ni šifre. Ne znam ni ovo, ulicu ni grad. I kao brod bez sidra, struje me vuku po moru nemirnom. A Bog mi te ne da i kida moja jedra za novi brodolom. On se bavi muzikom? Da. Nastupa? Nastupa, peva. Puno. Ti si mi više pod remom nego on ovdje, ja ne znam ko je. Tebi su pune oči suza. Jeste. Al ne pamtim imena, ni lica žena, bez tebe stari mlad. Al ne pamtim ni cifre, lozinke ni šifre. Ne znam ni ovu ulicu ni grad i kao brod. Bez sidra, struje me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da i kida moja jadra za novi brodolom. Da, publika oduševljena, supruga ode pod remom, ne znam šta će više sa prstima, ali dobro što da radimo. Ponovo Saša Kovačević. Jeste, omiljeni. Omiljeni, vidi se, da. Da patim niko ne zna, nasmejan izlazim, uvek po istom ključu je drugoj prilazim. I tako dan za danom, a bol ne prolazi. I ti si noćas tu, da nju zaboravim. Ma sve i najbolja da si, na prvi šaljem te taksi. Neka ti ne bude krivo, veruj mi nisam tvoj nivo. Za mene prava si žena, čula si to što si htjela. Al sinoć svašta sam pio, to samo lapsus je bio. Za sada nema glasova, jedno pozdravljujuće panik, čašica kod Jelene Karleuše. Ostali nisu tu ni za panik, ali nemamo ni da, za sada. Još malo ostalo do kraja. I posle grubih reči, ti bi me ljubila, ali jedna me pred tebe baš tako ubila. Ali ja ću sve po starom, jer bol ne prolazi.
I ti si noćas tu da nju zaboravim. Ma sve i najbolja da si, na prvi šaljem te taksi. Neka ti ne bude krivo, veruj mi nisam tvoj nivo. Za mene prava si žena, čula si to što si htjela. Al sino svašta sam bio, to samo lapsus je bio. Oh. Evo, da vidimo, i Marija. Da vidimo da je Silina samouverena na sceni. I četiri potencijalna da za Aleksandra Pralicu. Šta je s nama? Pralica, tako? Pralica? Da, da evo, 28, Beograd. Tako je. Osjećam se jako visoko pored vas. Dobro, ja ću malo udesno, a ti sad možeš sa njima. Izvoli. Ček. Da, dobro. Dajte mi backstage, tamo se nalazi sad, da li je to tvoja devojka, supruga, ne znam šta. Supruga. Supruga. Ali Vojo, ja nisam video da je neko, okreni se slobodno da vidiš, da je neko toliko pretrnuo i da se ljudi, toliko uplašio. Ona je zračila ovde ko Černobilj pored mene. Ja kažem je ti se plače, ona kaže plače mi se. Ja pitam je šta bi radila, ona kaže skočila bi iz kože. Tako mislim, odakle tolika napetost? Supruga je u pitanju, da. Mislim majka dvoje dece, imaju dvoje dece, je li tako? Jeste. Sina i čerku? Sina i čerku. A što si se toliko uplašila? Nisam se uplašila, ne znam. Kako? Teško je. Ona će još kako da se rasplati. Pa sad je ona još i dobro da vidite kako je bila. Meni je najbolji. Da. Tako je. Tako je. Tako je, Lutko. A ko je ovo pored? Svastika. Svastika! Znači, vi ste sestre vas. Nema boljeg roda. Da, da. Dobro, ajde se mi vratimo na veliku preslatke scenu. Preslatke su, preslatke. Pralice, si ti prvi put u... Ili si jednom bio... Jednom davno, ali prvi put u takmičenju. Jednom sam odustao od... Da, da, dobro. Da, da, i za prvi put ti si ovde gazio, boga mi. Da, imaš četiri da, pa idemo da vidimo šta kaže Đorđ. On je dao prvi da, pa ću njega prvog da pitam. Ja sam dao prvi da, obrazložit ću. Ti si amater ili radiš ovaj posao? Radimo. Radi, pa to se čuje. Znači, to ćemo krenuti od pozadi. Ovaj, da. Pokvario si se unutra u tim i ja opet moram da kažem. Jurite za lovom, radite za 50 evra u restoranima ili kafićima koji imaju katastrofalno loše ozvučenje mikrofone od 20 evra. Pokušat ću na tebe da utičem da to izbjegavaš. Kad odeš u visoke lage, to je još i okej. Okay. U donjim lagama to veze s mozgom nema. Ali, kravice... Ako se odlučiš za mene. Dobro, Marija. Kravice, kravice. Pralica. Pralica. Ne, ne, kravica. Pravica, danas kravica. Pravica. Eto ti, super, drago mi je zbog vas. I meni. Viki. Pa mislim da će Đorđ biti fenomenalan mentor njemu. I ja mislim, da. Dobro, ovde se sve nekako svelo na jedno slovo, prema tome, tako je kako je. Evo, ajde da čujemo i taj komentar, generalno. Jesi ti zadovoljan svojim nastupom? Pa možda nije delovalo tako, ali tremu sam imao preveliku. Znači, nije se videla, ovde da. Iza scene sam prepešačio jedno 10 km sigurno dok su ostali kandidati prošli. Dobro, Pralice, zdravo, pozdravi suprugu, još jednom, čao. Da. Ovde je bilo kratko jasno, obzirom na to... A ti, Đorđe, nemoj da se buniš nešto, evo, tri kandidata već imaš u ovoj emisiji. Šta hoćeš? Ja tako. Da, polako ćemo mi da sabiramo sve to, evo, još za koju subotu, da kažemo još jednu, dve. Pravo je vreme da vas podsjetim još jednom na to ko su prijatelji naše emisije. Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnovlja popucale kapilare. Prijatelj je i AIK banka koja poručuje. Neke veze su ipak jače. Koreni, tradicija, zavičaj. Gde god da ste u svetu, sve vaše vredno nalazi se uvek na jednom mestu. Neka i vaša štednja bude na sigurnom. Za sve vas koji živite i radite u inostranstvu, AIK banka nudi odlične uslove štednje, kao i brze i povoljne finansijske usluge. Štedite u Srbiji, štedite u AIK banci.
Tu su i bio klinika Kurkuma Forte, kapsula obogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. Net TV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala. 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. Net TV Plus, samo original. Prijatelje Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih energetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu i Fast Energy, koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče, dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom, bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. Prijatelji i kompanija Moravka sa svojim proizvodima. Bilo da vam na druženje dolazi kuma, kum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica. Za one koji žele dodatno da se zaslade dok prate večerašnje takmičenje, tu su Wafer Napolitanke. Kristina Malićević iz Knjaževca dolazi nam, ima 17 godina, jeste. Tu su jedan brat, jedna sestra, druga sestra, ne rođeni, ali ipak familija. Zar je svemu kraj, prva pesma Verice Šerifović, koju nam peva Kristina. Prošle godine je bila u timu kod Ane Bekute. Da. I došla do? Do trećeg kruga. Do trećeg kruga. Da. Dobro, sada vidimo da li je malo napredovala u pevanju. Godinu dana je starija. I da čujemo kako zvuči ova Veričina pesma. Zašto, dragi, svake noći ti odlaziš njoj? Dužna sam ti, o živote moj. Suze moje, nek ti sude, drugo idi, nek ti bude. Suze moje, kaznit će te moja ljubav. Sad mi snage daj, kraj, zar je svemu kraj, nikad više u tvoj zagrljaj. Saša Matić je reagovao prvi, viče dobra, dobra i dade da. Za sada, od ove šestorke, još nema glasova. Kraj, zar je svemu kraj, moj živote, sad mi snage daj. Kraj, zar je svemu kraj, nikad više u tvoj zagrlja. Više u tvoj zagrljaj. Dobro, dobro, dobro. Pa malo ima, previše. Ali trema je, ubi, ubi. Jedno da. Druga pesma, Opatica, naše nekada takmičarke u Zvezdama Granda. Bila je pre nekoliko godina i došla do finala. Ne znam. Malo nam je prehlađena pa sad. Aha, pa ja sam isto pa radim. Mora. Planina. Svako nosi te. Neboj, neboj, neboj. Ti što želiš me, ja što kažem ne. Trema je uvijeloška. Ti što želiš me, ja što kažem ne. Ko ne pravdu maš i nastiže plan. Tebe što si njen,
evo sad i Viki Miljković je dala da. Nisam ja opatica kao luđerica, manastir mi nije dom. To bola i ludila, ja bih tebe ljubila, al raskini prvo s njom. To bola i ludila, ja bih tebe ljubila, al raskini prvo s njom. Marija, Vana, Đorđe. E, odjednom, rafalno, drn, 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 drn. Pet potencijalnih glasova, dobro, Tina, ma došla večeras. Kristina Maličević iz Knjaževca. Koliko imaš godina, Kristina? 17. 17? 17 godina, bravo za tebe. Bila je kod Ane Bekute, ili tako? Ana, isključi se. Prepoznala sam te, Kristina. Uz pomoć Marinu, naravno, ovaj... Dobro, hajde se, srećno. Ja sam Kristini dala glas jer sam želela da svakako pohvalim nekog ko ima te male i mlade godine i bira ovako težak program i donekle se uspešno sa tim bori, što se kaže. Međutim, trema koja tebe obuzme, ti do te mere ne možeš sa svojim grlom da vladaš, da je to nešto naprosto nevjerovatno. To je veliki problem. To, umjesto da to samo se smiri, da teče nešto što je lepo, pogotovo u prvoj pesmi, to je nešto sve treperi. To se čuje da iz tebe ta trema izlazi. Tako da, to je nešto se meni nije dopalo. Kako će ti to, ako te neko bude uzeo, da, nadalje... hendlovati, ne znam, ali pohvala imaš od mene za tebe. Srećno. Đorđe, što je to prilo mogućnosti? Da, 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 evo, Đorđe. Dobro, Đorđe, stao si, da, šta bi ti sve obradio? Ajde, molim te, objasni. Ajde, baš hoću čujem. Viki bi radila na tremi, a Đorđe ne znam. Ne znam kako da ti to kažem, lepše nego ako se odluči za mene, vidjet ćeš u drugom krugu. Dobro, Viki. Vidi, ti si jako Viki mlada. Viki čak i ne kapire kad je zezamo, jer ona ne čuje ništa pogrešno. Ma, majke ti. Ne, nego je to prelazna bolest. Jako je zarazno to, moj dijalekt, akcenat. I na do kraja... Ali nama je to tako egzotično. E, pa dobro. Meni se to sviđa. Dobro, da si rekla seksi. Da imamo tremu. Imam ja i to prelazi ovako polako na pojedine članove žirija. Na moje veliko zadovoljstvo da ih malo... osveštam produhovim i tako da ove svi ćemo postati. Da nauče. Koliko znate, živiš? Znate kako se kaže kod nas na jugu? Mislim, da li je to vic ili nije? Kaže Vuk Karadžić je išao i opismenjavao ljude po Srbiji. Kad je došao tu negde do Kruševca, tu mu polomili nogu i onda na dole je ostalo sa tim akcentom i dijalektom. Tako da... Vratite se na Vuka. Mi ostali na svemu tom, ali dobro, nama je fino. A također se ti iz tog kraja. I Knjaževac, da, naravno, tako se je tamo priča. Meni, ja sam dala podršku za narodnjake. Ovo je fantastično. Dala sam podršku za tvoje godine i dopao mi se i tvoj odabir pesama, ali kod tebe mnogo treba raditi, mnogo, da se smiri upravo ono što je Marija rekla, da trema. Se to primiri. Trema. Trema, da. Ne samo trema, nego tvoj taj drhtando, sad će i to da se zakače, što sam rekla. Neće moći ni to tako brzo i lako se smiri. Ja već do sada imam 27-8 kandidata. Šta ti je, pa šta? Nema ja mnogo vremena da radim sa ajde, tobom. Ajde, Viki, da ili ne, brate, šta? Ne. Ne, dobro. Ne ostaješ Sale, se. Ali Saleta, prvo da pitam, da li znaš oko ovih akcenta... Neki vic. A to, kad je Leskovčanin došao u Beograd da kupi cipele. I proba sad cipelu jednu i kaže, ne vredi, malecke mi. Malečke. Kaže ona, namestite jezik. Malecke mi! Ništa jezik. Sale, daj li ne? Prva pesma je presudila, tako da... Da! Pa bravo! Bravo sam. Koliko si strepjala, Kristina, imaš čak priliku i da odabereš između Đorđa i Saše. Biraj. Tam pošliš da nam kažeš. Ja kad bi imala ovakav izbor. Tri, četiri, šta je sad, bre? Ajde, kaži šta. Nemaš mnogo vremena. Ako ti suri vreme, ispala si. Požuri.
Saša Matić. Evo, na kraju smo čuli, ali toliko teška bila ta odluka. Jeste. Ali samo da ti kažem nešto, lutko moj. Budi sigurna da Saša Matić ima najjači i najprecizniji senzor za dobre ribe. Prema tome, ti moraš malo da smršaš, pošto voliš kratke suknjice i imaš te slatke nogice, smršaj, dovedi se u red, vežbaj pevanje, jer samo se čuje nesigurnost, jedna agresija, trema, jedna nervoza i trema. Što više budeš vežbala, to će se sve više smirivati i tvoj glas i bit će super. Ajde, nek ja se srećam, zdravo. Pa da, dobro. Otišla je, izabrala je i bit će to mnogo bolje i opustit će se i vreme tek radi za nju. U njenom slučaju bit će to sve mnogo bolje nego što nam je večeras i prikazala i Stasom, ali i svojim glasom. Idemo na sledećeg kandidata. Ja mislim da znam ko će to biti, a vi ćete ga tek ugledati. Rijana Zubanović ponovo na sceni emisije Zvezde Granda, bila nam je prošle godine, devojka dolazi nam iz Oberhausena iz Nemačke, ima 29 godina i prva pesma je Poseban Aleksandra Mladenović. Ovde u pratnji su mama Buca i drugarica. Dobro, lepo, ti si već prošla muke na sceni ovde. Jesam. Malo sam popila, pa sam se topila na usnama tvoj, ko pahulja na dlanu. Nisam se štedela, oje, malo ti gledela, a žensko srce nikad ne kuca po planu. Nisi ti meni ljubav za jedan dan, čujem i drugu, nema veze. Pod oblakom istim za uvek stajati. Nisi ti meni ljubav za jedan dan. Panik. Da, jedan. Da. Rijana Zubanović, 29 godina iz Oberhausena, Nemačka. Rijana, teško bez mame. Teško bez mame. Dajte mi backstage. Evo, izvolite. Da. Evo nas. Tu smo, trojka. Mama, suprug i naša takmičarka. Malo suze. Što si ti zaplakala sada? Zato što sam osetila njenu tremu i znam da može mnogo bolje. I... Sad ti krivo, ne? Sad mi krivo. Buco! Molim. Kako ste, Buca? Dobro. Kako ste? Da, da. Ja kažem, teško bez vas. Pa da. Da, nažalost, dobro. Ali evo, vidi, tu je žiri, pa neka malo i oni kažu. Vidi ti koliko je Rijana oslabila, molim te. Se sećate nje? Koliko... Kako ne? Oslabila. Bravo, Rijana. Kako ne? Hvala. Bravo. Super devojka je, slatka, lepo energiju, sve jasno, međutim tebe verovatno obuzmu neki demoni, mislim, da, kad treba da izađeš na scenu i to je nešto što je u tvom slučaju očigledno nepobedivo. Ali si preslatka, preslatka. Pa, lepo. Preslatka si, baš mi je drago što si smršala tako da puno i... Šteta, eto, nešto. Jedino još sale. Mislim, šteta. Nije šteta, devojka je pevala loše, nego ajde sad kao... Pazi, nije smak sveta, svakako. Ne, pojela je trema. Da uzmeš neku pesmu koju svi znamo i koja ti je lakša i koja je i tebi lakša za izvođenje, pa bi to nekako možda išlo. Mislim... A šta smo ti, Snežane, ja govorili? Tebi, mislim, zbog mame ne, ali zbog tebe. Lakše pesme, nema potrebe, tako je, znaš, dokazivati se za nešto što na nekom polju... Ne možeš da se dokažeš. Baš da je pustiš da peva Afriku. Aj, pusti. Ajde, da ne budemo skotovi. Zašto da ispadamo skotovi iz emisije? Ajde. Pa došla iz Oberhausena, zaštužila. Ajde. U ime
starih vremena. Ajde sad, daj sve u srcu. Ponovo, opet on bi da zagrli plamen što još ga boli. To svi su znali, a on se pravi da mene voli. Gori srce moje kao Afrika, na licu mi Sibir piše. Kada kaže kako sve će da mi da, ja pravim se da hoću više. Kada gleda će život da mi da, nisko, nisko. A dobro, to što je nisko, ajde, to je. Rijana, ništa. Sale, da, ne? Ne. Ne, ništa. Hvala. Srećno, ćao. Radi, hvala. Pevaj, pa, ajde. Pozdrav za gospođa Bucu još jednom. Hvala. Još jedan put na sceni emisije Zvezde Granda, zašto još jedan put, pa bilo ga je više puta do sada, Aldin Osmanković iz Sarajeva, ima 24 godine, prva pesma Šabana Šaulića, Majko sve ti opraštam, ovde je Aldinovos Verdnica. Nisi me videla od rođenja, samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi. Ne pamtim ja, možda si s drugim sreću pronašla. Možda si s drugim sreću pronašla. E sad prelom. Bila si hrabra, snagu si smogla, ali samo reci kako si mogla bez mene. Sve do sad bila si hrabra, snagu si smogla, ali samo reci kako si mogla da me ne vidiš. Bar to je njegov fah. Mislim, narodna muzika ili? Narodna muzika, svakako. Ali Šaban, Šaban, čini mi se da je... Aldin, najče forsirao. Njegove pesme, a? Dakle, smo već rekli da je to njegov favorit, onda bila je prva pesma Šabanova i sad još jedna. Hoćemo još jedna. Samo je malo drugačiji tempo, malo drugačiji ritam. Kraljice srca moga. Umoran od noći, slomljen od života, na mome odelu tragovi od kiše. Ja bi se ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koji kuca. Verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice. Pa i meni nije zapali. Moga srca, otvori mi svoja vrata. A, imali smo situaciju da je Marija, Đorđe i Ana dali panik, a onda je Bosanac dao da, pa odmah i Viki Miljković.
ljubavi su mnoge kroz moj život prošle, ali ti si bila jedina i prava. Umoran sam ljubavi i meni se spava, otvori mi svoja vrata. Ja sam čovjek koji kuca, verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice. Otvori mi svoje vrata. Ej, imamo moguće tri, da. Hvala tebi. Pa mi ovo znamo. Da li je moguće, ne ovako upropašten pevač? I, dakle, dve pesme. Aldino Spanković iz Sarajeva, dobroveče. Da li je moguće, ne ovako? Koliko imaš godina? 24. 24, Gona je dobrodošao. Dobro, bre, Osmankoviću, bre, bolje si pevao u ranijim sezonama. A, šta je ovo sad? Uopće se upropastio. Kod koga je on bio? Jesi bio kod nekog? Gospođa Jelena Karleuša. Kod Jelene Karleuša. Pa, pa tako je kad narodnjaci odu kod ovih modernih pevačica i pevačica. Kako da ne? A, u Osmankoviću, šta ću raditi? Kad si ispao, izvini, molim te. U drugom krugu bio ona sam se bolestan. Ona se ne seće, ovdje. Mama, da nije krivica metara. Ne sećam se zato što nisam, zato što nisam, pa ne sećam bila se, ja ni da se ne tu. Opravdano. Dobila si opravdanje od profesora Osmankoviću. A jesi sad, jesi zdrav sad, jesi? Jes. Da, pa bolje si pevao kad si bio bolestan, da znaš. Ne, jesi, majke mi, pa ovo ne znam šta se uvijek. Ja sam dao da. Na konto prve pesme, a inače da, prva pesma nije bila loša. Zamerki koliko hoćeš. Ali je imala neku čudnu emociju, ajde ja da vadim. Da ili ne, Sale, već kad si se prijavio, da ili ne, da ili ne. O, šta da ti kažem? Da. Da, rekao si nam da. Sale, mili moj, oni su tebe doveli ovde, Saša, da ti pritiskaš tu. Ma i nije, da... pa pazi, pa nisam ja... Mili moj. Nisam ja muzički. Ti si zlato moje. Oni su tebe prevarili. Almir Delić, Kristina Malićević, Darko Vlajić, Marina Radosavljević. To su sve prevači, odlično. Evo ga, Ivan Ugredić, sve. Sve dobro. Ali koliko si ih već uzao, Sale? Šest. Pet. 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 Pa šta je peta? Ovaj, ovaj je viđen isto kod te. Pa ti si četiri banke. Pa nije baš tu. Koliko imaš godina, toliko imaš i kandidata. Sale će moći u jednom danu, u nedelji, ono što ima slobodno da vježba. Ovo ostalo je sve popunjeno tezgama, je li tako, Sale? Istina. Pazi, ja moram sa menadžerom da pričam da i taj jedan dan mi da slobodno. Znači i to je problem. I to je... Ako hoćeš da bankrotiraš njih, Petro, lepo ugušti, mora, fino, odvedeš i gotovo, doviđenja. Nikakav problem. Viki, da ili ne? Čekaj. Ne, ja sam samo dala podršku. Bosanac, da ili ne? Pa moram prvo pitati nešto. Svakako. Osmankoviću. Kad je taki slučaj, jel se čuo s Pašom? Jel yes. Pošlo one pastrnke, jes? Znači, bila dojava. Znači, ja glasam da, ure. Pa mi ne možemo ništa da pridodamo. No. Ja ne znam lagat, pa me možete ubiti. Aj, biraj. Dobro. Dragan. Dragan Savihović Vukasanović. Znači opet dojava. Šalili smo se malo, malo se šalimo, pominjemo neke naše zajedničke prijatelje, jer mi se znamo i od prošle godine i malo si se pokvario pjevajući. Ja sam očekivao, čekaj dve Marija, nemoj skakati. Ja sam očekivao od tebe mnogo više, Boga mi, ali ćeš ti pokazati, more bi da ćeš proći drugi krug. Šalim se, bit će to dobro, bit će to dobro. Aj, zdravo. Biće to super, vidimo. Mi samo ne znamo do kog kruga, ali to sad u ovom trenutku niko ne može sa sigurnošću da tvrdi. Jedino što možemo jeste da kažemo da se zatvori kapsula, da pozdravimo sve vas sa one strane, ali i ovog nekog koji će se ovde pojaviti. Aj, može. Bravo, bravo. Ты
Filip Čavić dolazi nam iz Viteza, Bosna i Hercegovina, ima 23 godine. Učestvuje u nekim muzičkim takmičenjima. Sada se pojavljuje zvezdama Granda. Prva pesma je Čubura, Bekija Bekića. Pored mene se nalaze Filipova majka i očuh. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Evo da vidimo šta je Filip pripremio. Na čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara. Na čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara. Viđate li moju majku, što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Viđate li mene jadnog sirotana? Nema glasova za sada, nema ni pretnji za panik, premda kaže ovde meni kolege koji su ga pratili da na probi bio mnogo bolji. Da je zvučao mnogo bolje, ali da li strah učinio svoje čekanje, ko zna. Lepa do bola, Sinan Sakić, druga pesma Filipa Čavića iz Viteza. Bože, kako godine lete, Bože. Šta mu je ovako nisko sve? Dete, ajmo! Mlada, prelepa žena. Viki, ajde, molim te, Viki, ajde, nemoj, bre, molim, ajde, idemo kući. Bože, zoveš na piće, nemoj, piću ti bolno otkriće, nemoj, ne traži ljubav od mene, ja nisam sreća za žene. Dozore rade klubovi, drže ih moji drugovi. Na račun moga imena, sva su ti vrata otvorena. Dozore rade klubovi, idi zavedi pola grada. A ja ću biti čovek iz senke, koji te čuva jer još si mlada. Lepa do bola. I lepa do bola. Imena glas potencijalno Saši samo. Igra smo čuli ceo nastup, obe pesme, ko nam je pevao? Filip Čavić, Vitez. Bosna i Hercegovina, zdravo Filipe. Dobro veče. Filip Čavić, ti si dečko prvi put grada ovde, je li tako? Da. Prvi Vitez, put si. Vitez. Da, prvi put. To mu je nadimak, ali iz kog je grada? Iz Viteza, brate. Pa to mu je nadimak, Filip Čavić, Vitez, ali iz kog je grada? Ha, da, dobro. Iz Viteza. Iz Melburna je, ajde, bre. Dajte mi backstage. Iz Osijeka. Molim, da. Iz Osijeka. Ko je ovde? Evo da se malo i mi slikamo. Da. Ajde, da se tako slikamo i mi. Evo. Ovde je mama, verovatno, je li tako? Mama i očuh. I očuh, da. Ja ću da ću. Ali vidi, očuh ima i rep, vidi, to je interesantno. Ima. Je li očuh bio neki roker ranije? Da, naravno, Saša. Da, vidi logično. Se, da. Da, logično. Da, daj, kažite mi jednu pesmu od Vatrenog poljupca. Daj, prekini, Saša. Da, Džiba moju šišala na struju. Tako je, bravo! Nema šta, daj, Saša, popitam čovjeka lepo, on sve zna. Nema tu šta. Hvala lepo, odlično. Znači, dečko iz Viteza i dobio je jedno... Dobio, stvari, panik tastera, ali pošto je Saša pre toga
stisnula da, peo si do kraja, tako? Znači, jedina šansa je Saša Mačić. Jedina. I Sale, imaš reč, izvoli. Reći ću ti jednu stvar. Kao i mnoge do sada, opet si pogrešio sa tonalitetima. To se vrlo si nizak. Ovo, pogotovo u drugoj pesmi. 2,5 tona si išao dole od originala. Yes. Bravo, Sale, bravo. 2,5 tona. Sinan ga peva i za smola, da si bar dao G, pa je nekako i u redu. Ali F je katastrofa. Dajte mu to više. Ajde, ajde, sad ću da krenem ja, pa ću sam. Bože, kako godine lete. Ajmo. Bože, kako godine lete. Bože, jučer bila si dete. Opet si nizak. Ne vredi. Ajde, ajde, ponovi još jednom. Nije dovoljno, čuj intonaciju, Sale. Treba mu malo duže, ajde. Daj mu ceo stih. Ne, daćemo mu samo strofu. Do zore rade klubovi. Do zore rade klubovi. Drži. Moji trubovi. Dajte mu to više. Ajde, samo strofa refren. Ajde. Na pa eto. Može. Jer bila si dete, danas mlada prelepa žena, za ljubav rođena. Bože, ti mene zoveš na piće, nemoj, bit ću ti bolno otkriće. Nemoj, ne traži ljubav od mene, ja nisam srećan za žene. Daj ga malo bre! Ajde! Još si mlada i lepa do bola. Bolje. Ovo je bolje, iako ti je režija dala pola tona više. Pola tona više dobio, ja bi još to digao. Da, da. A uzmi ga, Sale. Uzmi ga, dobar je, dobar je. Taj. Hvala puno. Hvala. Pa Saša, stvarno si dokazao da si genijalac. Hvala uopšte za učešće i za sve ovo što činiš i za ove mlade ljude. Bravo, ostaješ u takmičenju. Hvala puno. Šta ti kažem, spaso te Sale u 91. minutu. 93. tačno. Od jedne stative u drugu i od golmana ušlo u gol. Znaš, aj zdravo. I pozdravi oču, kaži. Živ bio, bro. To je to. Oproštajni aplauz. Kad kažem oproštajni, mislim samo za ovu subotu, ali mi smo već tu za 7 dana sa nekim novim kandidatima i onda pravimo presek. To je to. Ko je ušao u takmičenje, upisao si. Da, tonalitet je dobar. Jeste. I dobar. Prijatelji su dobri. Ja se zahvaljujem Navigare, vrhunska garderoba za muškarce. Potražite je gdje god možete i Diopta naočare da biste bolje i lepše vidjeli svet. Hvala Mariji Šabić i njenom timu i hvala frizerskom salonu Mr. X. A tu su i naši ostali prijatelji. Tako je. Vitalis Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnovlja popucale kapilare. Prijatelji, Jaik banka koja poručuje, neke veze su ipak jače, koreni, tradicija, zavičaj. Gdje god da ste u svetu, sve vaše vredno nalazi se uvek na jednom mestu. Neka i vaša štednja bude na sigurnom. Za sve vas koji živite i radite u inostranstvu,
AIK banka nudi odlične uslove štednje kao i brze i povoljne finansijske usluge. Štedite u Srbiji, štedite u AIK banci. A tu su i bioklinika Kurkuma Forte, kapsula obogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule, da zglobovi rade ko podmazani. NET TV Plus, bilo gde u svetu gledajte preko 200 XU kanala. 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. NET TV Plus, samo original. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika, koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju brzavu cirkulaciju. Prijatelji Fast Energy, koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar, provodi zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom, bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. Dobro ljudi, hvala vam na pažnji, baš tako, na druženju, osmesima, dobroj energiji i ostala je samo još jedna emisija ovog prvog ciklusa. Laku noć!